Dobar dan, gledate emisiju Posle ručka. Imamo neke kolektivne probleme koji nisu mali, ali mi da hoćemo ne možemo da ih rešavamo. Možemo pojedinačno da dajemo predloge, međutim i tih predloga je previše, tu se napravila opet papazijanije, vidjet ćemo na šta će da izađe. I u tom međuvremenu, sa tom traumom i sa strahom, ljudi preživljavaju neke svoje individualne, neuporedivo veće probleme, koji su nekako pali u senku svih ovih krupnih događaja. I da bi ispravili i tu krivu Drinu, danas je sa nama predstavnik naše Drine i narodni poslanik Uglješa Grgur. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste bili sa nama i kada i na dan ove nesreće, ali niste posustali i niste dozvolili da individualni ljudski problemi naših građana padnu u senku. I moram da vam se zahvalim na tome i da vam se zahvalim što ste izašli iz Skupštine da bi prisustvovali i ovoj današnjoj emisiji. Hvala i vama što brinete o običnom svetu koji je izložen mukama, patnjama, nepravdom. Vi ste stvarno jedini i možda i jedina televizija u regionu da vodite računa o svojim građanima kojima treba neophodna i podhitno pomoć. Nešto uspemo da ispravimo, nešto nismo uspeli, u stvari nešto nismo još uvek uspeli da ispravimo i da popravimo. Sa nama je danas gospođa Mila Marković. Dobar dan, Mila, i dobrodošli. Vi ste stupili u kontakt sa našom redakcijom pre nekog vremena, pa bih vas molila da nam objasnite i šta je tada bio problem, a šta se umeđu vremenu do današnjeg dana desilo. Moja rođena sestra je umrla pre jedno 20 dana. Pre toga je imala tumor na moždanoj opni. Onda je to operisala i za toga i mesec dana posle toga je imala moždani udar. I za tog, umeđu vremenu, dok je ona imala te moždani udar, dok je ležala u Svetog Save, ona je potražila neku pomoć na nekoj drugoj strani. To je bilo neka vidoviti, neki ljudi i tako nešto. I onda je naletela na neki Facebook profil, zove se Lord Miller. To ću da kažem zbog ljudi koji mogu isto da prođu možda kao i ona. Ona je tu njemu dala neke informacije iz naše porodice, neki naši problemi porodični, imovinski, tako to. On je to iskoristio. Sa njom je bio u kontaktu jedno vreme i posle toga izveo iz kuće. Izveo iz kuće. Šta je on njoj govorio i šta se tu sve dešavalo, ja sad tačno ne znam. Većinu znam, ali dosta toga i ne znam. Ona je došla, vratila se kući, maltene na kraju života. Vratila se kući sa tumorom na materici. Bubrezi su bili blokirani, bez mogućnosti lečenja. Već je to sve bilo kasno. Mi smo to izdržali, izgurali nekako kako je to već. Ali hoću da se vratim na ovo što ste me pitali. Tada kreće agonija za nas i za našu porodicu. Sestričina je to prijavljivala. Čak u jednom momentu smo hteli da pokušamo da uzmemo starateljstvo nad njom u slučaju da je policija pronađe i da prosto ona ne može da odbije da krene sa policijom kući. Međutim, ona se uredno javila 29. novembru da je ona dobro, da i tu se malo priča završila na neki način. Onda se ona uredno javljala majci, šta ja znam. Ja sam tu bila najveći problem, jer ja i ona delimo neku imovinu. I bila sam uvek na meti nekog neprijatelja u njenim očima, u očima tog čoveka kog ja lično ga nisam videla, ali videla ga je moja tetka, videla ga je sestričina. Ljudi su ga vidjeli, videla ga je kuma. Oni mogu da ga prepoznaju. Sve to se dešavalo zbog te imovine naše zajedničke, da je on vršio pritiske na nju, da ona njemu prepiše tu imovinu, pa da se onda on sa nama ganja. On je u nekom momentu je bio Laza, u nekom momentu je bio Dragan, u nekom momentu je bio Goran. Ono što ja znam zasigurno, da je se on vrzmao po Pančevu. Jer moja sestra je završila u jednom momentu u Pančevačkoj bolnici. I tada je izašao jedan članak u novinama koji je mene onako zaintrigirao, jer radilo se o nekoj devojci koja je iste neke zahteve on tražio od te devojke baš u momentu dok je ona bila u Pančevačkoj bolnici, baš se to dešavalo da je taj članak izašao u novinama. Tako da smo
ja sam se posle javila vašoj emisiji kad sam gospođu videla, jer me to nekako podsjetilo na tu našu situaciju. Pretpostavljam da to nije isti čovek, ali hoću da kažem da njih ima više i da je taj kraj tamo očigledno okupiran time. Moja sestra je, znači, pri kraju života, kada je se vratila kući, ona je meni pričala da su oni spavali u napuštenim kućama, da su oni spavali po nekim ruševinama, da nije imala šta da jede, da, znači, ona kad primi penziju, istog momenta on njoj uzme penziju. Od mene su tražili 1000 puta novac, ja sam 1000 puta slala novac. Nikad ja njima nisam poslala nešto mnogo novca, ali sam im poslala toliko. Ona meni kaže, treba mi za lekove. Ja kao sestra ne mogu njoj da kažem, ne dam ti za lekove. Ili nemam za njene lekove. Znala sam ja da to nije za lekove, ali nekako nisam mogla da joj ne dam. 5000, 10000, 6000, 2000, znači kako im kad zatreba, ja joj uvek pošaljem više od toga. Na njegov broj telefona. Ona svoj telefon nije ni imala, dobila je telefon kad je otišla u Dragiši Mišović u bolnicu da primi transfuziju. Tad smo je mi preuzeli. Imala je neki mobilni mali telefon, on je na dugmiće. Pretpostavljam da je taj telefon baš imala zbog neke lokacije sve, ali ona je stalno bila u nekom proganjanju, da nju traži policija, da nju ovo, da nju ono. To su neke njegove priče. Mislim, prosto ona je se žena promenila za nekih, da kažem, 80%. Više nije bila ta ličnost. Policija u 29. novembru čak rekla te neke poruke koje su oni čitali, koje smo mi njima predavali, to. Oni su rekli da je to i neki vid hipnoze. Da je ti kratki odgovori, šta ja znam, da je prosto ona na neki način bila hipnotisana. Do, zamislite vi ironije, da jedan muškarac obmane do te mere ženu koja mora da pije lekove zbog svojih zdravstvenih problema, da on ju vodi, tobože, na čuminu košulju, da ona bi prestala da pije lekove. Ne razumem, gde da je vodi? Na čuminu košulju. To je neki od, da li je Miloš Obilić ili Miloš Obrenović, Lupiću, je prespava na čuminoj košulji i svoje vreme u tom nekom Ozirom. Periodu se izlečio od nekih tadašnjih bolesti. I on je tu, znači, toliko nju obmanuo da je ona prestala da pije lekove. Ona je žena otišla, uvek imala problema sa kilažom. Iz kuće je otišla sa možda 85 kilograma, vratila se sa 30 kilograma. Bolestna. Mi smo uzeli odmah telefon, to smo sve sklonili. E to. Jeste prijavili policiji? Da, sve je prijavljeno policiji. Dokazi su u Centru socijalni rad u Mladenovcu. Na tome se radi. Sporo se radi. On je, da kažem, eto, NN lice. Ja ga lično nisam videla. Oni su ga videli, a sad treba ga naći u 1000. Mislim, zasigurna sam da se on vrzma u Pančevu. Znači, gde su se oni zadnje stacionirali? To ću isto da kažem, zbog Pančevaca, kod neke Jace, koja ima dve ćerke bliznakinje, koje su 7. razred, gde meni sestra priča da on te devojčice drži na krilu i na neki odvratan način ih mazi. Mislim, ja govorim ono što je ona meni pričala. Ona je, kad se vratila kući, dobila lekove i sve, vratila se u normalu i bila je u glavi čistija nego ikada. Znači, tako da smo mi tih zadnjih 7 meseci proveli sa njom u potpuno jednoj normalnoj atmosferi i u komunikaciji. Eto da tako kažem. Tako da je... Da li ima decu? Ima dve odrasle ćerke. Na tu jednu ćerku je on imao najveći pritisak je vršio na tu mlađu ćerku, jer ona je imala butik svoj u mladosti. Znači, na sve moguće načine. Mi smo onda krenuli da se plašimo za dete. Šta taj čovjek hoće od deteta? Ona je lepa devojka, 30 godina, radi, zarađuje. Mi smo onda počeli da se... Sve do momenta dok nismo saznali da to njega nema neke velike opasnosti u smislu da je on sposoban da nju ubije daleko bilo ili povredi na neki... Ali... smo sada u strahu, jer se pred smrt sestrinu pojavila žena kod sestričine na kapiji i tražila
našu sestru. Znači, kako su oni došli do tih informacija gde sestričina živi, dom Mladenovac je malo mesto, ali je ovaj, tu je onda već nastao ponovno problem i mi smo ponovo krenuli u policiju i ponovo smo krenuli da radimo na tome da se to što pre okonča i da taj čovek, znači, na kraju krajeva ode u zatvor. Jer on radi i više stvari nego što je normalno. Tako da, eto, to je neka ukratka priča. Da se zove taj Facebook profil, pošto vidim da njegovo ime teško da... Lord Miller. Meni telefon nije... Ne, nije važno, dakle, nego prosto i da upozorimo. Da, to je, vidjet ćete, tu su neke zozo i grozno, mislim, čak pomišljali da je to neka sekta, ali kad pogledate malo bolje profil, vidite kakvu muziku sluša, pa vam onda bude jasnije da je to neki prevarant. Pričat ćemo kasnije o tim detaljima, da. Pričat ćemo kasnije o tim nekim detaljima, meni je žao zbog vaše sestre, ali mora da se upozori ostatak i građana i da vidimo šta može da se uradi. Ovde nema krivičnog dela, Grgure. Ima, nije on ništa od sestre, nije mu sestra prepisivala imovinu možda. Ne, nije. Nije išao u tom pravcu. Jeste, išao je u tom pravcu. Pa da, to mu je bio cilj. Da, to mu je bio cilj. Ona kao ona njemu ne treba, ona je žena bolesna bila i u momentu kada je njega upoznala. On je, njoj rekla sam to već, da je on govorio da ona njemu prepiše imovinu pa da ga onda ja ganjam, da ga njena deca ganjaju, da on ima tu i crne magije, znate, tu je svačega bilo. Dobro, crna magija nema tu krivičnog dela, ima, očito je on. A gde su živjeli? Kod vaše sestre kući, je li tako? Ne, nisu. Oni su živjeli po celoj Srbiji. Po celoj Srbiji, da, vidim, Beograd, Mladenovac, da. Da, da, ona je iz Mladenovca, sestra je iz Mladenovca. Da. On je nju izveo iz kuće i vodio je Niš, Novi Sad, Zrenjanin. Ali imate broj telefona njegov, imate. Imam neki telefon sa kog me je on kontaktirao. To ste dali policiji? Da, da, sve je. To stalno su se menjali ti brojevi, ali ima. A da li ste svedoke naveli koga je video? Vi ga niste videli, a nekoga je video? Jeste. Etka, sestra. Da, jeste prijavili, rekli policiji koga je video sve. Pa dobro, to će policija pronaći. Da. Pronaći će. Ajde, pričat ćemo i dalje. Pošto toga se i bojim, zato sam ih htjela da pita Grigore. Postoje neki prioriteti u policiji. Često mislim da dok ne dođe do najgoreg ili najtežeg... A gde ste prijavili? Ovde u 29. novembra? Jeste, bilo je u 29. novembra. Mladenovac je slao u 29. novembar. I dokumentacija neka i u Centru za socijalni rad, rekla sam, zbog tog starateljstva koje smo mi htjeli da preuzmemo nad njom u slučaju da je policija pronađe, da ona kaže neću da idem, onda oni zakonski nemaju pravo da nju na silu odvedu. Ona je žena za njih uračunljiva. Tako da... Ajde, nastavit ćemo priču. Sa nama je Dragica Hajdukov. Dragica je već bila kod nas u emisiji zbog jednog ugovora koje je sklopila o doživotnom izdržavanju, što je taj čovek preinačio ili zloupotrebio, kako ste objašnjavali, u kupoprodajni ugovor. Mi smo proverili do neke biografiju tog čoveka i ispostavilo se da ste vi u pravu. On je vama kuću oduzeo. Gde sada živite, Dragice? Živimo u jednu kuću, isto blizu moje kuće. Tako vidi se tada i sad živimo. Bez struje, bez vode, sve u ruševinama. Plafoni padaju iz veranda u hodnik. U drugu sobu ne može se živi. Kupatilo je provalje, to su neki cigani stanovali pre nas. Sve su to srušili. Ja i moj sin su malo počistili koliko smo mogli i moja čerka. I dan danas se trudimo i gazdarica je bila i zadovoljna kako mi to sve. Mislim, od srca radimo i 7,5 bašte. Ali on je nas prevario na brzinu. Kako je mogao, samo da postavim na pitanje, kako je mogao onda prevario moga sina? Ja sam majka, ne smijem se mom detetu. On je neuropsihijatarski slučaj. Ja sam dola njegovu izvešao od lekara specijaliste koji nije da se uzima, niko da ga vara. On je po zaštitnoj državi, možda vidite slobodno njegovu terapiju. To je najnoviji izveštaj, skoro sam ga vodila na kontrolu. Ja sam njegova majka, sam njegova starost. On nije samo slavno da živi, on je dečko jako bolestan. On pije 3 vrste leka dok je živ. Dobro, ovo su izveštaji sa... Da, to od glavnog lekara, to je doktor. Za sina. Jeste, za sina, da, ovo izveštaj i se kontrola. On nije znao šta je popisivao, nisam ni ja znala. Dakle, koja je dijagnoza za vašeg sina? On je zloupotrebio dijagnozu vašeg sina kada je potpisao ugovor. Koja je dijagnoza vašeg sina? On šizofrenija ima koliko su meni lekari objasnili tu bolest.
Šta se dešavalo od emisije do sada? Jeste probali da se vratite u kuću? Šta se dešava sa vašom kućom? Neće on ni da čuje. Neće ni da čuje. On sad ograđiva, on neće stilofor. Ograđiva stalno nešto. I uvek govori da je moje čerke dao 50.000 evra. Ona se moja čerka kune da nije dinar Boži uzeo. Kao ni ja što sam vidio. Hoće samo da se zna. Pa, jel imao neku priznanicu da je dao 50.000 evra? Ni meni. Nisam vidjela te, pa niti ja ni moj sin smo vidjeli pare. Nikak kao što vi niste vidjeli. Dobro, ali priznanicu neku je li ima? Nije, nema ništa. Pa teško da je neko dao 50.000 evra da nije tražio priznanicu. Naravno. Ne. On je samo tako pričao i to pričao i dan danas po selu. I ogovara moju čerku i zeta. I kad je bila ono dublja i čuvala ovce sa moj, njenim mužem, sa mojim zetom. On je otišao kod gazde, skupio stvari moje, moju posteljinu, mojeg psa. Jedan kombi, neki čovjek, naš komšija preko puta, bivši do sada, više nikad nije, neće da bude, pošto on je na njegovu stranu. On je njoj donio litru vina, ona voli da popije malo. On je donio litru vina, on je nju opio. Ja sam to napisala, možda ste pročitali. On je nju opio s te litre vina i dao je benzadine, da ona meni meta u sok. Ja sam počela da pijem žuti sok u hotelu, a moj zet nije bio pijen. Ona je već bila popila, pa je zaspala. A on kaže, nemoj kaže, da piješ, to je, kaže, njemu nadimak Ficko, Dragan Krstić se zove. Kada to je on rekao, moja ćerka zove Melanija, da ona meni sipa bez sedi. Ja sam prvi gutljaj popila do čaša, sipala sa drugu. Jedan gutljaj, ja kažem Đuri, moj zet se zove Đura. Đura, ovo je Govorko. Kada nemoj da piješ, Ficko je natirao moju ćerku, da je ispred njega, da ona meni mrede bez sedi, da bi crklo što pre, eto tako. I urekao je tuđe ovce, odmah su crkle, ne znam koliko ovaca, 3-4 ovce. Tom domaćini su mi bili, bila sam ja 3-4 dana, pa sam ja došla kuće. Ja sam taj dan došla kuće, ali mene nije teo da primi u kući i staramo na ulicu. Išla da skupljam granje, da ložim, da ne bi trošila moje drva što uzimam preko prije fonda. On se prošli put javio emisiju i demantovao je sve to. Kako se ponaša sa vama i kako je reagovalo selo, ljudi iz sela? Svi ga psuju ceo svet. I svi su na moju stranu. Imam dokaze, ako treba svedoke, mogu svedoke da vidim. Imam udupisne broje telefona. Ako hoće da pozovete svedoke sa mojim pokojnim mužem što je radio, što je pravio od temelja kući pa do krova. I svi su na našoj strani, svi na žalu. Da dolazila policija, jeste se obraćali policiji? Ja sam prije kad je on nas vređao, kad je sam atletirao. To što sam ja napisao, to je živa istina. Ja zovem policiju, oni kod njega u trpazari uđe, mi smo u jednu sobicu živjeli. Po pola sata kod nas na 10 minuta, jer on njih čaša, on ima pare. Njegova žena u Nemačkoj ima dva sina i čerku. Onda oni njoj njima šalju pare, on je toga živo. Imam utisak da njoj niko niti može, niti hoće da pomogne. A niste advokata našli da podnese krivičnu prijavu protiv njega? Ja imam mog advokata. Je li podneo krivičnu prijavu tužilaštvu protiv njega? Ne. A što nije? Pa ne znam. Niste pričali na tu temu posle emisije kad smo bio sam ja u emisiji? Ne, on ne zna čovjek da sam ja bila ovde, niti je... Nisam na njemu direktor, bila skoro kod njega. On je to kaže da će... Ovdje čisto je ovoj ženi veruje. Ovdje čisto... Po proverama, po selu i tako dalje, nema razloga da joj se ne veruje. Da, vidi se žena da je istinu. Mora da se pomogne, neko mora da stane iza nje. Mora tužilaštvo u Pančevu da reaguje odmah po službenoj dužnosti kad ovo čuje. Evo ja ih molim kao narodni poslanik da reaguju, da ispitaju i uzmu činjenice, daju policiji zahtjev za prikupljanje potrebnih obaveštenja da vidimo šta je istina i to da reaguju odmah. Sve živa odmah istina. Da reaguju. Sve živa istina. Što god ja kažem. Evo, to je moja molba tužilaštvu u Pančevu. Si ona ne može, ne može sama, ovo ne ide ovako. Da. Evo, ili tužilac je i kad čuje preko sredstava javnog informisanja da postoji elementi krivičnog dela, ovdje postoji osnovana sumnja da postoje, dužan je da reaguje. Evo, molimo tužilaštvo u Pančevu da odmah reaguje. A gospodin sudije nije hteo da prizna tu moju žalbu, pa je odbio. Ja sam ponovo napisala predata u viši sud ovde. Čekamo za 6 mjeseci i moj advokat garantuje da ćemo da se vratimo u našu kuću. Ali mora 6 mjeseci... Pa ako je urađeno nešto, da se uradi revizija, da vidimo ko je radio i ako je podneto, je li očito žena i njen sin koji uopšte nije... lice, podobno da bi mogo da potpiše bilo kakav ugovor, znači to mora da se vidi. Da li je neko nekog štitio, šta je tu po sredi, uglavnom mora da se ispita i da vidimo šta je. Sa nama je, ipak je negdje najteže su i manipulacije i ucene kada su deca u pitanju. Sa nama je Saša Manić, jedan mlad čovjek koji je nedavno postao otac.
Zdravo, Saša. Dobar dan. Ali nije dobra vest i očigledno ti kažeš da si izmanipulisan sa tom bebom. Šta se desi? Znate kako, kako god da se završi na kraju, bio ja otac ili ne, ja tu nisam na gubitku. Ako je mali Samura i moj, on je moj i ja ću tu sve da dobijem. Ajmo polako, pošto ljudi ne znaju. Dakle, ti si se zabavljao sa devojkom koja je posle nekog vremena ostala u drugom stanju. Ja sam se zabavljao sa tom devojkom od 2019. godine. Tako dugo? Pa, sve su mi veze duge. Dobro. Imam ih par, ali su sve duge. Kako se zove. Počeli smo vezu 2019. godine kad sam se vratio iz Holandije. Gore sam vozio šleper neko vreme. Sticam okolnosti. Dođe vreme, mlada devojka, upoznamo se, stvarno lepa devojka, svi komplimenti od samog početka. Zaljubim se, sve krene kako krene. 12 godina je razlika između nas, moram to da napomenem. Njeni roditelji su od samog početka bili protiv nas. Zašto? Pa, razlika u godinama, ne znam sad, možda i zaslužuje nekog boljeg, nekog lepšeg, nekog zrelijeg, kako god. Svako ima pravo na svoj izbor u životu. I posle tri i po godine naše veze, ali moram da priznam da su tu bile umeđu vremenu i pauzice kratke. Ja sam 24. aprila 21. godine imao tešku saobraćajnu nesreću. Polomljen 12. 7. 8. pršljen, 4 rebra, ali Bogu hvala, na noge sam. I idemo dalje. Ne mogu da radim fizički kao što sam radio pre, ali koliko toliko čuvam se i pokušavam da plivam u životu. Dođe vreme da mi krajem maja raskinemo, prošle godine, gde ona odlazi od mene, prolaze 3 meseca, ja i da sam joj pustio neku poruku, umeđu vremenu to je bila poruka, vrati se i tako da. Ja nemam problem da pred širokim auditorijumom kažem problem u koji se trenutno nalazim. Mnogi me smatraju budalom, ali ja ne živim od tuđeg mišljenja, već samo od sobstvenog rada i sposobnosti. I kako se zove, čak ni u porodici nisam naleteo na podršku što sam ovde, moram da priznam. Ali posle 3 meseca raskida našeg, ona meni dolazi u kola 27. oktobra, uveče posle posla, pošto je radila u jednom kafiću kao konobarica, dolazi kod mene u kola i ja računam da će da mi kaže, našao sam novog dečka, nemoj da mi smetaš više u životu, tamo, vamo, i to je to. Međutim, ona meni kaže, ja sam trudna, 4. mesec i nedelju dana. Pazite, sa 26 godina u datom trenutku, kad možda i posumnjate da eventualno možete da se ostvarite kao otac, dođe neko iz neba po rebro vam kaže, polio sam se flašicom vode, onamo kod crkve u centru grada, kod pošte. Ljubio je noge, zamolio da odemo kod mene kući, skuvao kafu i bukvalno u stavu za sklekove do samog kraja do otkaza ljubio i patike jednu pa drugu i rekao da ću zlatan ram da je stavim. Ta izjava stoji u sudu. Nažalost, zabeležena u sudu. Nisam se ni nadao da će išto toga da ispadne tako kako je ispalo. 2 nedelje kasnije, niko se ne javlja, niko se ne odaziva. Njen gospodin otac radi u jednoj firmi privatnoj. Znao sam i gde parkira, jer ipak toliko dugo se zabavljamo, tako znamo intimu jedni od drugih i ko gde radi i šta radi. Sačekam joj oca s posla, auto do auto, i njegove uvažene kolege su videle mene. Transparentno sam stao ispred čoveka i rekao, Slađane, sad ću da kleknem i ruke da ti poljubim. Molim ti, izvini za sve što je bilo loše s moje strane. Ako je bilo nešto loše s moje strane, jer ja sve što sam želeo u životu, ja sam samo voleo njihovu ćerku. Niti sam je tuko, niti sam je maltretirao, niti je bivena, niti bilo šta. Prijavljivan za nasilničko ponašanje. U početku imao i zabranu prilaska pre nekih godinu i po 2 dana.
na koji je u pola zabrani prilaska došla kod mene kući, pešaka, da ne reklamiram kafić u kom radi, pešaka kafić Neradovac, gde smo živeli u međuvremenu u mojoj kući, to jest u kući mojih predaka, gde sam otišao da živim sam, jer u Vranju nema mesta, mali je stan, 33 kvadrata, nemamo gde da živimo, ja, brat i moj. I kako se zove, i ona meni kaže, ja sam trudna, sve ono, popijemo mi kafu, ja je otpratim kući, završi se to sa njenim ocem, stao sam kod oca, oprostite. I njen otac meni kaže, kod tebe, da se ne izražavam sad, kroz razgovor, ne odmah, ali kroz seljačino, ja ću da je vodim u Skoplje da abortira, a ti ako misliš da je dete tvoje, eno ti sud pa nas tuži. Tim rečima. Gde sam ja maksimalno morao žustro da odreagujem u datom trenutku, jer ipak je u njoj plod. Ja znam mržnju koju oni seju prema meni. Svestan sam šta sve mogu da urade. Ne znam da li smem da kažem šta sam rekao u datom trenutku čoveku, ali mislim da nije primereno. Najiskrenije, zapali mi kola, zapalit ću ti kuću, ali brate, nemoj da mi diraš... Dete. Dete. Čije god, i da nije moje, nije zaslužilo sve ovo i nije zaslužilo da ja dođem i dovde. Ali beskreno vam hvala na pozivu, to i kako se zove, nisam rekao na početku, trudim se već neko vreme da dođem do javnosti, da izložim svoj problem, jer nisam jedini u ovom društvu koji ima tu vrstu problema. Sad, bilo koja žena da, oprostite, nisam feminista ili ispravite me ako je neki drugi izraz u pitanju, ne kategorišem ljude, ali sad da ode neka žena u policiji da kaže, e, mene ovaj bi maltretira, zakon je perfektan, ali ne za žene koje stvarno trpe nasilje, oprostite, da sam joj tuko. Ajde, Saša, da se vratimo na... Dakle, njen otac nije bio za to da ti nju oženiš, da ona to dete rodi, gaji i tako dalje. I ona se nije javljala neko vreme, ali otac je prvi koji je rekao da postoji opcija da to dete nije tvoje. Da, da. Kaže, ako misliš da je... On i priča po gradu sad da dete nije moje i da ne znam... Ne znam, nemam komentar, najiskrenije, ne shvatam takve ljudi. Zašto je onda došla da ti kaže da je u drugom stanju? Ja mislim, to je moje mišljenje sad, da li je to tako ili nije, Vranje je mali grad, u Vranju se sve zna, na prvi taj klip što sam izbacio u porodilištu, moj i njen, to su svi videli, celo Vranje je znalo o svemu tome. Ona se plašila samo toga da se spere sa njenih usana, da nije bila sa nekim drugim. Najiskrenije raskinuli smo... Čekaj, Saša, nije mi jasno. Dakle, posle tog razgovora sa njenim ocem, jesi ti nastavio da se viđeš sa njom? Ne. Znači, ona nije otišla u Makedoniju da abortira, ta trudnoća je napredovala. Ja od 27. oktobra prošle godine nisam udostojen ni jedne kafe, ni bilo čega u centru da popijem ako nešto drugo. Nije na svaki moj prilazak... A otkud onda ti je u porodilištu kad se porađala? Zato što mi je 27. februara, kad se rodio mali Petar, kako ga je nazvala, moja majka me pozvala ujutru u 6 sati da mi kaže da se, kako se zove, da se rodio... Otkud ona zna? Zato što je Aleksandra nju zvala. Nije mene zvala, nego moju majku, da joj kaže da je postala baka. Ja sam otišao u porodilište, beskreno hvala i doktorki koja je porodila. Maksimalno sam se potrudio da budem normalan sa svima njima. Mislim, ne da potrudio, ja i nadam se da jesam normalan. Jesi video bebu tada? Ne. Nisam video bebu, odnesem buket, bombonjeru, kako to već ide. Ona da saglasnost doktorki da siđe dole na prizemlju i da mi da saopštenje da je beba rođena... ocenjena sa ocenom 9 na porodilištu, 3, 450 grama i šta ti ja znam, šta je sve. Sve je uglavnom super. I beskreno, Bogu hvala na tome.
opet ponavljam, čije god, jer ja pričam o insinuaciji, jer ja stvarno nemam dokaz da je to dete moje. Ja to dete, evo... Ali vidim da ti veruješ da jeste. Ja se molim Bogu. Ja se samo molim Bogu. I to je nešto što mi je najbitnije. Sad me tuži za uvredu časti, samo da me šljepne po usta, da me zaustavi, da ja opet ne mogu da skupim pare za tu tužbu, jer danas da dođeš do istine, treba ti... Košta. Košta. A nemamo svi ušteđevenu, ako se razumemo. Razumem. Nisam ja došao, da odmah napomenem, nisam ja došao ovde po novac, niti tražim, pošto par osoba su mi rekli ti ćeš da ideš da tražeš pare. Ne, niti mi treba dinar, niti želim dinar. Sve što mogu sam ću da zaradim. I da, želeo bih da se zahvalim gospodinu Peđi Jovanoviću, koji je stao sa mnom rame uz rame, kad sam dobio tužbu, koji je jedini pristao da stane sa mnom rame uz rame, i čovek kome još uvek dinar nisam dao, čekamo presudu, gde me tuži za uvredu časti, za jednu od poruka koje sam napisao u tih šest meseci tad već punih. To nije jedan, dva, tri, pet dana. A ili ti on rekao koji su načini da ti dođeš do toga da li je dete tvoje? Da li postoji neki nalog za DNK? Ne znam da li to može da se... Postoji, može onda tuži i da traži DNK. A kad ste prijavili, majka je prijavila svoje dete kod matičara. Da li je tamo vas pomenula kao oca? Ne, ne, to se odigralo 1. marta ove godine. Pa dobro, ona je prijavila dete kod matičara. Ona je prijavila dete na sebe. Na sebe, otac nepoznat. Otac nepoznat. Znači, doktorki je rekla da sam ja otac deteta i da može da mi da informacije o detetu i sve ostalo. Kad smo došli 1. marta, ja sam svaki dan, znači 27. ceo dan sam bio do 12 sati u porodilištu. 28. opet sam bio u porodilištu. Celo jutro. Od 9 do 12 sati čekam da vidim kad će da siđe da upiše dete u knjige rođenih. Znam gde se upisuje deca tamo, rekla mi jedna sestra. Izvinjavam se, ali tako je. 1. marta gospođica si lazi dole, sedam za stolicom onom da upiše dete u onom bade mantilu i ja pored nje imam i klip koji je nastao tog dana. Kako se zove? I... Sednemo da pričamo mi, kaže, je li on otac? Da, jeste, on je otac deteta, sve je to u redu, ali ja hoću dete da prijavim na sebe. Zašto? Zato što hoću da ga prijavim na sebe. Na sebe, na sebe. Zakon joj omogućava da majka koja nije išla na van telesnu oplodnju, majka koja mesecima unazad zavarava nekog, zavarava ili ne, ja se molim Boga da me ne zavarava i da je to istina. U zabludu me dovodi. Sad se bavim tužbama za uvredu časti, a ne mogu da ostvarim ono osnovno pravo samo bar jednom da ga zagrlim. Ste išli u Centar za socijalni rad? Jesam. I šta su vam rekli? Centar za socijalni rad su mi rekli da... Nemaš nijedan dokaz da si otac, je li tako? Ne. Kaže, ti si treće lice. To je istog dana kad sam otišao, gospođica jedna crna, ne znam joj ime, ne želim sad da lupam, kaže, ti si sad faktički treće lice, moraš da podneseš tužbu. Pa dobro ti je rekla žena, da. Jeste. A sad ja vas da pitam, ako ja nemam za tužbu od 50.000 dinara, i ako ja nemam u tom trenutku da platim sve. A to je jedini put, da tužiš i DNK, da se uzme da se vidi očinstvo, da li si otac ili ne, nema drugog puta. Dobro ti je rekla žena u Centru za socijalni rad, mada ja njih uvek kritikujem. Ali jeste dobro pitanje, ti ako nemaš 50.000 dinara, ne možeš da budeš otac. Ne možeš da vidiš... Ako nemaš pravo, oprostite što vas prekidam, ako nemaš pravo, ako nemaš para da platiš istinu, nemaš pravo na istinu. Gde mi živimo? Da, ti troškovi su, da, ti troškovi su... Sada radimo kaj procedura takva, kako drugačije da se ustanovi da si otac. Je li ima pri sudu, pri, ne znam, opštini, pravna pomoć, dakle, ne oni koji samo daju savjet, nego neko ko bi se zauzeo besplatna pravna... A dobro, mi mu dajemo besplatnu pravnu pomoć, ali sud je taj koji daje naredbu da se od deteta uzme DNK, da se uporedi sa njegovim. I to je to, nemamo drugi način. Da, ali ja više puta sam slušala da ljudi sami pokušavaju, da se sami brane. Pa može onda kako si sa suprugom, ili u stvari nije ti suprug, ona ti je
U Centru za socijalni rad kaže žena psiholog da je njena majka i ona da su dale izjavu kako smo se mi viđali jednom nedeljno, jednom u dve nedelje, to jest bili u kombinaciji. Ovde piše gde... Pa dobro, to je sve nebitno sad. I ako ste bili jednom nedeljno, može da bude... Da ste bili jednom. Da, jednom, da. U životu. Tako da to nije, nemoj se trošiti vreme na neke stvari koje nisu bitne. Pa pitaj, je li imaš kontakta sa tom? Sa kojom imaš dete po tebi? Ne. Nemaš nikakvog kontakta? Blokiran sam na Facebook, Instagram, sad je Instagram i ugasila jer kad smo... Pa dobro, to je sve nebitno. Da li ima Facebook, Instagram? Ali možeš ti da priđeš da se rukuješ s tim ljudima i da kažeš uradite taj test. Svaki put kad priđem, oni zovu policiju. On može da ode kod nje i ona da ode dete da odvede i da uzmu DNK i plati koliko to košta i to je. Svaki put kad im priđem, oni zovu policiju. Pa da. Halo, policija, prišom. Njen brat me pljunu u lici ispred njegova dva drugara i kaže, ajde, udari me. Ajde sad onda, Saša, ruku na srce, zovu policiju, brat pljunuo, to ne može baš ničega da se desi. Sigurno je bilo nekih karambola u vašoj vezi. Karambola u našoj vezi, jedini karambol u našoj vezi što ja mogu da nazovem karambol, to je, kako se zove, što smo mi par puta raskidali. Ona je išla na svoju stranu, ja išao na svoju stranu, posle nekog vremena vraćala se kod mene, nije nikog prisiljavao. Izvinjaj se, živjeli zajedno, bio neki period. Da, godinu i nešto dana. Godinu i nešto dana zajedno ste. Da, da, da. Pa to nisam ja razumeo da je rekao to, ne? Jeste, u kući njegovih predaka, da. Da, da, predaka, da, da, da. Znači godinu i nešto je to bilo. Da, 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 godinu i nešto dana. Mi smo živjeli bukvalno, doslovno živjeli zajedno. Imam i slike, imam milion i jednu sliku. Do 24. aprila 2021. godine... Dok je bila trudna, živjeli ste zajedno? Ne. Kad je ostala trudna, prvih možda mesec dana je ona bila sa mnom u vezi i to je bilo to. Znači, bukvalno od trudnoće na ovamo je počela kao da ne može očima da me gleda. Može i da se oslobodi od takse, da pišeš ako nemaš imovinu sudu, da se oslobodi od takse, da tu taksu ne plati. Ako si nezaposlen... Nezaposlen. Da, i sud će te osloboditi plaćanja takse. Znači tužbu da ti podnese neko, da napišeš. Pa vidit ću sa Peđom ovaj... Da, to zna i da se oslobodiš takse. Pošto si nezaposlen, nemaš zemlje, nemaš na sebi imovinu, sud će te osloboditi takse. Ako ispunjavaš te uslove. Ipak mislim da sve ovo nije fair. Ne zbog mene. Niko nije rekao da je fair, ali prosto da bi bilo fair moraš da uradiš neke stvari. Da, to mora, da. Da je lako, nije lako. Da je moguće, naravno da je moguće. Mislim, to je dete tu, pa je tu i raste. Vremena ima, znam da je. Naravno da je neizdrška da ne vidiš bebu za koju misliš da ti je rođeni sin. Živite u malom gradu, da li ih srećeš na ulici. Prvo mi nije jasno zašto, dakle, pljunuo te brat, otac ne želi ni da te vidi, dobio si zabranu prilaska, teško da to baš, znaš, ništega. Sve u redu. Ja kažem, zakon nam je super. Na prvi pik odmah zabrana prilaska i sve ostalo. Na pola zabrane prilaska, ona je pešaka došla kod mene u selo samo zato što se nisam javio na telefon da vidi s kojom sam. A zašto je uopšte došlo do zabrane? Kakva je to svađa? Sad ne mogu da vratim film ko je bila... Najiskrenije ne mogu da vratim film jer je pre dve godine bilo najiskrenije. A zašto njen otac ima toliko mržnju? Molim gospođicu da se javi ili nekog od njenih da se odvaže i da se javi i da kažu svoj deo priče. Sve to nebitno. Tebi je sad bitno da dokažeš da li si otac ili nisi otac. Ako si otac, kad odeš u Centar za socijalni rad, socijalni radnik neće ti reći kao što ti je rekao ti si treće lice. Nego ćeš biti zainteresovano lice i onda dobijaš prava kao roditelj na viđanje i oko deteta, to bi već šta možda. Evo, nastavit ćemo razgovor sa Milom. Vi ste i pre smrti vaše sestre upozoravali na tog čoveka. Ovo kako ste nam objasnili za neupućena i za one koji su malo upućeni zvuči kao neka sekta. Dakle, taj jedan čovek manipuliše određenom grupom ljudi, među kojima je bila i vaša sestra, nažalost, smrtno bolesna. Recite nam, prvo, koga je sve uspeo da uvuče? Tačnije, ko je bio taj koji je mogao sestru da upozori? Ona ima dve ćerke, ima veliku porodicu. To su sve ljudi koji su mogli da je odvrate od tog čoveka. Kada ste vi prepoznali da je on opasan i da je krenuo sa manipulacijama? Pa, odmah u samom startu. Znate, ja pri jednoj poseti u Svetog Save, kad je ona bila, ona je meni rekla,
upoznala sam nekog vidovnjaka, ono, hoćeš da vidiš ti šta će tebi onda kaže. I ja kažem, molim te, nemoj sa tim da se baviš i to, postoji drugi način. Tako, nisam uvijek bila protivnik tih stvari. I to ona kaže, meni ti u ništa ne veruješ. Ja kažem, dobro, ajde, pustit ću jednu poruku. I ja pustim jednu poruku, kao, recite mi nešto, bez veze, sad se i ne sjećam tačno kako je glasila ta poruka, ali eto, da mi kaže nešto kao o meni. I on meni traži sliku da se skinem gornji deo i da mu na taj način, da mu pošaljem tu sliku pa da on kao nešto vidi. Tako, i ja sam odmah to njoj rekla. Istog momenta sam rekla, ovo je glupost, ovo je neka... Pa šta je rekla na to, mislim? Pa rekla je kao, pa da ti vidi auru. Tako, da vidi auru. Da, da vidi kao. To je rekla... I onda sam ja stalno njoj govorila, nemoj to, nemoj to, nemoj to da radiš, nemoj da se okrećeš tom vidu lečenja, postoje lekari, postoji... Ona je i tada bila životno ugrožena, kada je bila u Svetog Savija, jako kratak period je bio između te dve njene bolesti. Prvo je operisala tumor na moždanoj opnji, kroz mjesec dana je dobila moždani udar. Prosto u tom momentu je to tako i krenulo. Ja sam je stalno upozoravala i stalno sam... Međutim, ja sam je onda stvorila... A njene čerke? Pa i čerke su isto. Ali ona živjela tada sa njima? Jeste. Jeste sa mlađom čerkom. Znači da su i devojčice, devojke na neki način upletene. Da, on je i sa tom mlađom čerkom se dopisivao isto i tražio od nje svakakve neke stvari, pa onda je usmeravao ka manastiru. U jednom momentu usmerava ka manastiru, u drugom momentu usmerava ka đavolu. Tako da je tu... To je mnogo duga priča, znate, i mnogo tu ima detalja da bi ja vama sad mogla... Ali trenutak gde ste vi shvatili da je u pitanju čista manipulacija je moment kada se postavilo pitanje imovine. Šta se... Ne, ja sam od samog starta znala da je to, da je tu neki interes. Znate zbog čega? Moja sestra je, kao što sam rekla, ona je bolesna žena. Tad već tom njenom bolešću nije ni nešto izgledala. Tako da šta će nekome bolesna žena koja ima invalidsku penziju, znači da on vrbuje nju za neku prostituciju, to ne može, da je vrbuje za organe, mislim i to mi je padalo na pamet. I to ne može, žena je bolesna. Znači da je tu neki veći interes. Materijalni interes. Neki prosto materijalni interes. I ja sam nju upozorila, ali time što sam ja nju upozoravala, ja sam i stvorila neprijateljstvo sa njom. Otpor. Da. Onda je ona krenula sve i protiv mene i protiv moje porodice i... Znači, eto... A šta je od imovine u pitanju? Pa, ja i sestra imamo neku zajedničku imovinu koju smo nasledile od našeg oca. Koja je na sudu, mi smo na sudu već 12 godina sa maćehom oko te imovine. I ona je pretpostavljena da se sestra njemu nešto poželila. Kako će se to završiti, poverila se. I da je on tu prosto stekao neku mogućnost da... A... Onoliko koliko sam ja to sve pratila, a pratila sam dovoljno dobro, da taj čovjek, on poznaje zakon, to bez daljnjeg. I on je sve radio da sebe zaštiti i evo i samim tim što se ona regularno javila u policiju, da je ona dobro i da nju prestanemo da tražimo je. I dokaz pa gdje da je ona živjela? Ona, je li imala ona svoju kuću? Pa, ona je... Oni i zet su živjeli u kući od zetovljeve majke. Tako da nisu imali neku svoju ličnu imovinu. Nije imao pik na to? Nije imao pik na to. Živi. Ne, ne. Da, on je imao prosto pik na ovo što je pod sudskim njeno. Sporom, da. Jeste, ali to je naše pa naše. To je naša dedovina. Znate, tako da je tu njemu bilo jasno da tu je interes. Jer to je nešto što smo mi nasledili od dede. Sad u našoj državi svako može privatnom tužbom da traži, kao što moja maćeha u ovom slučaju traži. Ali sad, da li će dobiti, to je pitanje. Uključit ćemo gledalac, pa ćemo nastaviti razgovor. Halo, dobar dan. Halo. Halo. Ja bih samo molila ton malo jače. Budite na vezi, čujemo vas, ali jako slabo. Dobar dan. I dobar dan, izvolite, u programu ste. Jeste utišali televizor? Halo.
Čujemo vas. Dobar dan. Dobar dan. Evo ja, ako mogu da se predstavim ili da kažem koji je moj problem. Bio sam živeo 20 godina u Kanadi i rešio sam da se vratim. Kupio sam plac iza Avale i video sam na Pink televiziji reklamu za montažne kuće i uplatio sam avans 30%. Posle toga ništa, nikak, kontakti su bili dok sam bio u Kanadi. Kad sam došao ovde u Srbiju, nikakav kontakt, ne jednostavno ništa. Podneo sam tužbu sudu preko advokata, oni se nisu pojavili uopšte. Sud je već dva puta stavio to na tablu. Tabla je, trebalo bi da su već, da sud donese to rešenje. E sad ja ponovo moram da krivično gonim njih zbog toga što su oni uzeli pare, ništa nisu uradili. Oni su osnovali firmu, on je imao 19 godina kada je osnovao firmu. Zajedno sa majkom vrše prevare. Imam spisak od 10 ljudi koji su već prevareni i sve to nikom ništa. Čekam da vidim šta će da se desi. Sad ja moram krivičnu prijavu protiv njih. Oni se ne pojavljuju na sudu, ništa. Moram vas pitam prvo o kom iznosu se radi, kada ste uplatili i da li ste ga uplatili iz Kanade ili ste već bili u Srbiji? Ja sam bio u Kanadi, moja ćerka je uplatila ovde na njihov žiro račun. Ništa nije bilo bez, imam potvrde, imam sve, tako da je sve bilo legalno. Mislim, nema nikakvih, ćerka mi je bila ovde u Beogradu i ona je uplatila. Ali nije vam palo na pamet da, znate kako, mi u Srbiji imamo tu naviku, vi ste se verovatno malo uljuljkali na neke kanadske zakone, ali mi imamo naviku da 2-3 puta proverimo koja je ta firma, kakvi su majstori, šta su do sada radili, jeste imali tu ideju i da li se ta firma uopšte bavi ili oni samo tako lažu narod? Da li su oni ikad i napravili bilo koju montažnu kuću? Pa za sada oni nisu napravili ništa koliko sam ja video, zato što ima 10 ljudi, ja imam spisak ljudi koji su prevareni i nigde nisam video da su bilo šta uradili. To je čista prevara, mislim. A reklamirali su se na Pink televiziji kao generalni sponsor. I to je, mislim... To nije malo, oni su bili sponzori, ali nikome nisu u stvari napravili kuću. Jeste se upoznali sa tih 10 ljudi za koje kažete da su prevareni isto kao i vi? Jesam, upoznao sam 3 ljudi. Jedna iz Lazarevca, jedna iz Novog Sada. Jesam, upoznao sam ih i bio sam čak i ta jedna iz Lazarevca ih je tužila. I oni su došli na sud, međutim oni su se kad imalo suđenje sa njima davali izjave, ali oni su se branili ćutanjem. Oni neće da pričaju. Jeste imali prilike? Ako nećete da pričate, zašto ne idu u zatvor, pa nek sede u zatvoru, pa nek ćute. A recite mi, jeste imali prilike vi da se vidite sa njima oči u oči? Pa jesam kad su to bili, ali ne jesam se video tad kad je bilo to suočavanje sa tom ženom koja ih je tužila. Jeste probali da im se obratite, da, mislim, to je dete od 19 godina? Pa da, sad on ima 21 godinu, međutim, nema telefoni, ne rade, e-mail ne radi, uopšte se ne javljaju, ne, ništa. Pa vi ste tužili, rekli ste nisu se pojavili na suđenju, onda je sud donao sigurno presudu šta ste tražili, da to vam je dosuđeno, verovatno da vrate, jeste dobili presudu? Treba da dobijem ovih dana da mi vrate pare, jeste u pravu. I onda ne trebate krivično da gonite, imate presudu i onda možete putem izvršitelja da naplatite svoje potraživanje. Ali oni nemaju ništa, odakle da naplatim kad oni nemaju ništa? Pa onda, nažalost, nećete moći ni od kuda se naplatite. Možete podneti krivičnu prijavu za prevaru,
Ovde ćete dobiti presudu gde su dužni i obavezuju se da li je pravno lice ili fizičko da vam vrati tih 30% avansa. To ćete dobiti presudu. Ali pare neće. A pare ako je, kaže ako da nemaju. Da. Pa eto, može ako se pronađe elemenata, sigurno ima, pošto ima 10 lica da se radi o prevari, sigurno će sud ih osuditi i obavezat će ih da vrati novac. Neće ima da plate, ali će ići u zatvor. Da, pa, za prevaru, da, ako se utvrdi da je prevara, ali jeste očito iz vaše priče da je prevara. Pa ja to i hoću isto, ako ne mogu da naplatim, ja znam da neću, ali barem hoću neka, ide, neka idu u zatvor, da postoji valjda zakon, ako je prevara... Udružite se vas, 10, podnesite za prevaru, krivičnu prijavu, tužbu i to je to. Recite mi o, kojim, o koliko para se radi i za vas i za te ljude koji ste upoznali. Ja sam 1,5 milion dinara, a ovi drugi ima ljudi po 20.000 evra. 30 ljudi ima koji su prevareni, ali ja imam spisak od 10 ljudi. Pa dobro, to je prevara, oni će ići u zatvor, morat će, mislim... Pa ja to i hoću, mislim, ja znam da neću naplatiti, ne, vaš ali hoću je slučaj, da ih ići u zatvor. Se javlju, to je jasno, ništa. Kako dan. Ne znam šta da vam kažem, onda da vam poželim sreću u tom procesu. Ne znam šta da vam kažem. Dakle, ali ovo je bila dobra lekcija za ljude koji gledaju ovu emisiju. Prosto kažem vam, znači, verovatno ste se vi negde i uljuljkali u Kanadi, ali ovde stvari funkcionišu tako što i kad hoćete da kupite majicu preko interneta, prvo 7 puta proverite da nije lažan profil, da nije, a kamoli da dajete depozit za kuću. Najiskrenije mi je žao. Eto, pratit ćemo šta se dešava. Da. Još jedno upozorenje osim ovoga jeste upravo Milino, a to je upozorenje za Facebook profil. Kako se on zove na Facebooku? Taj vidovnjak. Lord. Blay Lord. Neverovatno. Rekli ste da je on kasnije i kada vi ste uspeli da iščupate na neki način svoju sestru, ali u terminalnoj fazi kada već... je bilo nada samo za poslednju negu, ali ste nastavili da pratite gde je taj čovek i kažete da on nije završio, da on po Pančevu i dalje živi na račun drugih. Pa nastavila sam da pratim, mada se on umeđu vremenu i javljao mojoj mami, zamislite smelosti, da joj preti kako smo mi nju oteli, kako smo mi... bukvalno sestru oteli od njega, kako to... Pa ne razumeš šta znači njega, on zaljubljen u nju, pa je... Pa, tako se predstavlja. Tako se predstavlja, da je on zaljubljen u nju. Da, što sam htjela da kažem, jeste, rekla sam to za Pančevo, da znam da je... da su bili u Pančevu, imam za to i dokaze, zato što je sestra u Pančevu, u Pančevačkoj bolnici i provela jedan period i znam... To što mi je sestra rekla za tu ženu kod koje su oni bili smestili u tom momentu njene bolesti, pre nego što se ona vratila kući, da se ta žena zove Jaca i da ima 2 ćerke, rekla sam, bliznakinje, i muža nekog koji radi negde u inostranstvu, terenac je čovek. I to je njemu onako bio jedan dobar način da se on smesti, kako moja sestra je to znala da kaže, da prezimi. Da prezimi, jel ne, da. Jel on nema gde. On ima neku ženu u Boru koja nešto sarađuje sa njime, bavi se nekim vražbinama i nekom crnom magijom, neka stana. To je neka žena koja... Imate mi strah od toga? Jeste vi probali da se vidite sa njim uživo? To su vrlo neprijatne situacije. Pa, ja lično nemam strah. Znate, on je veći strah imao od mene, jer ja imam jednog prijatelja koji je inspektor i on nikada nije hteo sa mnom da se vidi. Verovatno da ne bi taj moj prijatelj se zauzeo za mene pa da ga telefonom ovako... Na kraju, u jednom momentu smo se nešto i posvađali, ja i on, jer on je počeo meni da govori, ti si žena prevarant, ti lažeš da nije stiglo to rešenje od suda, ti hoćeš da uzmeš sestrinu imovinu i tako neke stvari. Ja sam rekla, jeste u pravu si, neću ja sa njime da se natežim, jeste u pravu si, tuži me i to je to. Mislim, ako... Čovek tako nije iz čega uđe u neke priče životne sa ljudima koje ceo život nema nameru ni da upozna, a kamoli da deli ni prijatne ni neprijatne trenutke. Zašto ste nastavili posle sestrine smrti da pratite čime se on bavi? Imate osjećaj da niste završili sa njime? Ne, nisam završila sa njime. Znate, ja radim u jednoj socijalno-zdravstvenoj ustanovi
i nisam baš neupućena kako to može da funkcioniše kada nema adekvatne negije i kada se lekovi izbacuju i kako se to na kraju završava. A on, taj čovjek je sve radio da moja sestra ne pije lekove i da završi ovako kako je završila. Time što je i sa doktorkom u Dragiši Mišović raspravljao o njenom otpustu na lični zahtev. Doktorka nije htjela da da otpust, jer ona bila jako loša i trebala joj je da joj se doda krv. Onda je on zvao telefonom doktorku, rekao, ja sam njen suprug, znate vi, bio jako neprijatan. To je nama doktorka i ispričala kad smo se mi sreli sa njom u Dragiši Mišović. Kaže, da, da, javio se, taj čovjek bio jako neprijatan prema meni, znači svašta mi je rekao, i onda ona napisala otpustnu listu i otpustila je na svoj zahtev. Mislim da moja sestra u tom momentu, ona je bila tako bolesna, joj su se uplela creva u tom momentu. Ona nije bila toliko ni sposobna da sad ona nešto odlučuje da kaže hoću ili neću. On je njoj govorio, tebe lekari upropašćavaju, ti ćeš da umreš tu. Znate, stvarao je strah od lekara i od lečenja i od... I onda, pretpostavljam, kad on već nije mogao da se snađe u tome, svemu, on je se samo povukao. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, programu ste. Igor iz Novog Sada je, pa hteo sam da ispričam samo ovaj situaciju koju smo mi imali. Hteli smo pre par godina, pre no 5 godina otprilike, da idemo za Kanadu i angažovali smo jednu advokaticu, mislim ona se predstavila kao advokatica, koja je inače Kanadjanka, ali ima kancelariju u Beogradu, gospođa Jodi Pateran, koja je za navodne svoje usluge redovno uzela pare, međutim ispostavilo se posle 5,5 godina da ona nije ništa uradila. Pare, koliko vidim, nema nameru da vrati, ali uspeli smo da se uvežemo porodice koje je sve uspela da prevari. Ima nas, za koje mi znamo, nekde oko 15 porodica i u proseku je uzela nekde oko 10.000 evra po porodici. Išla je do kraja, do toga da su navodno vize odobrene, koje nikad nismo videli. Pasoši su bili izvesno vreme kod njih. Jednoj porodici je čak ispalila pasoše, izmišljala je kako su ljudi na Interpolovoj poternici. Jednoj porodici je dala čak i lažne papire s kojima ih je poslala za Kanadu, gde su prilikom sletanja u Toronto bili privedeni od strane policije i njihove imigracione službe. Jedva su uspeli da se izvuku. I gospođa i dalje tu u Beogradu i dalje radi i navodno obećava da će vratiti pare, međutim niti vraća pare, koliko imamo informaciju, ona i dalje radi to što radi. I priznanice za te pare koje ste joj dali? Nisam razumeo. Jel imate priznanice, dokaz da ste joj dali pare? Pa imamo te neke navodne ugovore, mislim ona je imala neku vrlo uverljivu priču iza koje je stajala advokatska kancelarija iz Kanade, onako dosta su poznati. Da, ali samo neki dokaz, ili imate bilo koji dokaz da ste vi njoj pare dali? Imamo u smislu tih ugovora, znači ugovorima piše cena njenih usluga. Ne, jedno je, gledajte, jedno je cena. Jer vi to iz tog ugovora ste mogli, a niste morali da platite. Jel imate vi dokaz u smislu uplatnice ili transfera sa računa na račun? Ne imamo, pošto je sve bilo u kešu njoj na ruke i to je bilo kao, znači, po tom ugovoru kao toliko para treba da damo. Ugovor je jedno, a kada ste davali keš na ruke, da li ste tražili da vam potpiše priznanicu? Pa, nažalost, nismo. A da li je ona advokat, baš? Pa ne, ona se predstavljala kao, kako se nego pa kaže... Pa da li jeste ili nije? Šta kažete, izvinjate? Da li je advokat ili nije advokat? Eto, to mi interesuje. Ispostavilo se da nije advokat. Znači, ona se predstavljala kao advokat iz kanadske advokatske komore. Pa dobro, nije bitno dakle, uglavnom ona se predstavila kao advokat, je li tako? Predstavljala se da, međutim, naknadnim proverama, jer mi smo dobili i iz Beča smo tražili da vidimo da li su naši pasoši uopšte bili tamo. Dobili smo odgovor, pošto kanadska ambasada u Beču rešava samo ta imigraciona pitanja. Krivičnu prijavu za lažno predstavljanje. Krivičnu prijavu za lažno predstavljanje i plus vi ste tu oštećeni, prevarila vas je.
Pošto ne da. Dovela vas i u zabudu, misleći da je advokat, vi ste s njom stupili u kontakt, ili tako? Da, da. A ona nije advokat, znači... Nije. Evo, idite u tužilaštvo, prijavite ili u policiju, idite prijavite. Ali ne možete za pare jer za to dokaz nemate, nego za lažno predstavljanje. Dobro, možda iz ugovora može da se vidi, možda postoje još neki svedoci, pa da probaju, da očito su oštećeni, to je. Znači, ljudi su prodavali stanove, kola, davali otkaze, ispisivali decu iz škole, jel pod njenim ubeđivanjem da je to sve rešeno, znači da idu tamo. Sliši u policiju ili u tužilaštvo? Da, to idemo po mestu izvršenja, faktički, znači u Beograd bi trebalo. Po mestu izvršenja, da. Da, da. Da, da, tamo gde ste to sklopili, taj ugovor i gde ste bili. Vi kažete da... A kažete mi samo pojedinačno da svako podnosi ili bi bilo bolje kao svi zajedno da... Pa možete i svi da odete, a može i pojedinačno, a veći efekat je kad odete svi zajedno. Znači bolje je kolektivno. Da, vide da je stvarno se radi o prevari, ko što jeste. I kolektivno važno predstavljanje, je bolje. Da, da odu svi pa da prije... Da, svima će pojedinačno da ide. Vi kažete da ona još uvek radi... Još uvek radi, da, pa njen suprug je inače odavde, on je, trebalo bi da je jedan od direktora Luke Beograd, pošto ona tamo imala kancelariju između ostalog. Uradite to, to vam je jedini put, drugog puta nema, šta? Evo, čuli ste, dakle, organizujte se, objedinjena prijava, krivično delo lažno predstavlja i da im ponesete te ugovore da se... I prevara, tu ima niz krivičnih dela. Da se uđe u trag. Neverovatno, užasno je to, posebno kada uđu, ajde što se ljudi ponadaju, nego prodavati stan, kola... Znači, u startu ih je prevarila, rekla, advokata nije advokat. I oni, misleći da je advokat, ulaze u neke pravne radnje. Je li tako? Nije na vezi više. Nije više na vezi. Šta ste pokušali da uradite posle emisije? Mi smo imali i njegovo uključenje u emisiji. On je demantovao, on je rekao da je kuću platio, da demantovao je sve što ste rekli i tvrdio da je laž. Laž je ono što laže sve. Ja imam unučad u hraniteljskoj porodici koji su punoletni. Imam dve unuke i unuka. Ta najmlađa 16 godina što nije punoletna. Ja bi, kad bi mogla da se vratim svoje kuće mojim decama, ja nemaju, unuke nemaju više gde, pošto hraniteljske porodice punoletni, ja bi primila kod mene, to su moje čerke deca. A on je kazao moje čerke da će da mene, da ja njemu mora dam 50.000 evra što renovira sve u tu kuću. Njega niko ne tera, on nije trebao da skida prozor, nije trebao da skida vrata, nije trebao da pravi ništa u dvorište. On sad neće, taj beli stilofor hoće da obloži kuću, što ja znam. I kaže, kad tvoje mati, kaže, da, 50.000 evra, da mi se plati ovo što sam radio, kaže, ja ću da je dan ključeve, ja ću kad izađem iz kuće. A meni je stigao porez na moj pokojnog muža. Stigao je porez, 90.000 da platim porez, a on je rekao da će taj porez da plati pre. A di je što on stalo... A na koga je stigao porez? Na moj pokojnog muža još se vodi. Dakle, i dalje se vodi kuća na vas, na vašeg pokojnog muža. Da. Pa jel vi znate da je to onda jedan od dokaza da ste vi i dalje vlasnik? Znači, nije preveo kuću, ne? On je preveo, kaže, na njega, a mene laže. Stigao porez na njenog pokojnog muža. Još stiže porez, stiže... Znači, nije preveo? Da. 90.000 života ima da se plati, pre neki dan smo dobili. Koliko? 90.000 za porez, stari porez. A on je rekao, sve će da plati. A di je to što je stanovo 6 godina mi se da je u mojoj kući. Da on kaže da ja njemu nisam dužna ništa. Gdje je to što je stanovo tolike godine? Da plaća stan tu. Ko je sada u vašoj kući? Sa kim je on u vašoj kući? Sa njegovom vanbračnom ženom. Imaju li dec? Ne, on s njom nema dec. Samo njih dvoje? Da. Jeste probali da se vratite, da uđete u kuću vi sa vašim sinom? Neće on da nas primi. Neće. I svima priča da neće da nas primi, da nas vidi. Da je to njegova kuća, da nije naša. Pogotovo mog bolesnog sina vređa i moju čerku. Stalno je vređa kad ta moja zove da ona ide, onda on joj napije i ona bude kao drugi, pošto ta njegova žena je velika vračarka, što svi znaju, celo dolo. Ona je šiptarka. Ja sam rekao, šta će ona tu? Nek ide tamo da se šiptarka. Ona nema šta u Srbiji da traži. Zvali su mnogi ljudi iz vašeg sela i rekli da ste vi u pravu. Jesu probali... Dobro, jesu probali da vam pomognu, osim što šalju poruke da je tačno sve što kažete? Pa do sad nije niko ništa, sad ne znam da će dati Bog neko da, mislim, upravdi Boga što kažu. Jer mi smo sve upravo, ništa ne lažemo. Da, probala je bar kod komšiluka neko da zove policiju, pošto još gledano vaše pozive ne reaguju.
Neće oni da zovu policiju, zato što on sam noće da se bije, on malo nije kako treba, veliki je prevarant. On kaže, pa i policija njega štiti, pančevačka policija, to ja znam. Oni ne štitu nas, kako treba, po zakonu štitu njega. Oni su na njegovu stranu, nisu na našu. Pa prvo notar kod njega na Svetog Aranđela bio uveče za slavu, on slavio Svetog Aranđela. Što su vidjeli, naravno što su bili drugi gosti tu, vidjeli su tog notara, brali sam Medaković. Dobro, ima notar pravo da se druži s njim, nije mu zabranjeno da ode na slavu. Najbolje da odete, eto, mi smo dali apel tužilaštvu, pozvali smo. Najbolje vi u ponedeljak ujutru da odete u Pančevo, u osnovno tužilaštvo i da ispričate zameniku tužioca sve ovo što ste nama ispričali. Razumem. E, hoćete otići? Zašto da ne? Da, eto, to je, ne treba vam ni advokat, ni niko, odete u tužilaštvo osnovno u Novom Sadu i ispričate i kažete sve. Zamjenik tužioca je dužan da vas primi i da sasluša sve i da uzme podatke i sve. Mora u Novi Sad, ne u Pančevo. Znači, mora u Novi Sad, nema problema i da se naći će se neko pa ću da ide. A to uradite odmah u ponedeljak, ako tiđete, u 8 sati, 9 i sve ispričajte. Zamjenik tužioca će vas primiti osnovnoga i sve ispričajte. Normalno. I ja verujem i ubeđen sam da će tužilaštvo morati da reaguje. Pa i veći deo sela se stvarno javljaju i rekao da je istina i nabrajao dalje malverizacije kojima se on bavi. Ja osjećam da žena priča istinu. Sve je istina života. Pa to se vidi. Vidi se da vi ne lažete da pričate istinu. I nisam kao što on kaže da smo ja i moj sin da krademo po našem selu Dolova. Da smo mi lažare, da mi varamo narod, da smo duže. Ja ako sam nešto drugo, na primjer, ja ću da vratim moje porodične penzije. A molim vas, otiđite u ponedeljak u tužilaštvo i prijavite. I pominje, i sve objasniti, da vam je uzimao penziju i da ste pored svoje penzije prosili. Da, dve godine života i mogu se zakunemo što hoću. I sve istinu govor. E, to uradite. Verujte mi, biće tužilaštvo će reagovati. Da će policiji zahtjev za prikupljanje potrebnih obaveštenja. Nema problema. Sveša, znaš šta mi nije jasno? Pokazala si mi na reklamama slike bebe Preslatka. Da. Hvala. Zašto ti je poslala te fotografije? Tu ima 3, 4, 5 fotografija. 10 fotografija ima, otprilike. Niste videli sve. To je taj jedan dan koji je ona odabrala pre suđenja, sad da ne prčkom po telefonu, da ne tražim. Ona se plašila da ću ja da tražim dalje njen telefon, pošto oni traže moj telefon na onaj, kako se to zove. Na veštačenje, što? Da, na veštačenje, moj telefon na veštačenje. Ja sam rekao, ja ću tražiti tvoj telefon na veštačenje, Instagram profil, sve, s kim si bila, šta si bila, zašto smo raskinuli, između ostalog. Tu ona gasi svoj Instagram profil koji trenutno ne postoji na društvenim mrežama. Niko ni od njenih pratioca. A to je sve nebitno sa ove. Pa dobro, možda je nebitno nekom, ali to su sudski neki... Sudski je nebitno, ali to su neki detalji kojima ona skriva lija neke svoje tragove. A zašto nikog ne zanima sa ove? Zašto ti je poslala slike deteta? Ako tvrdi da nije tvoje, ako neće ne, da ti ga da... Ne, ona kaže da je dete moje. Ona kaže da je dete moje. Ona je i došla u kolima da kaže da je dete moje. Ona je i ovde u spisima i u policijskoj izjavi gde me par puta prijavljivala za nasilničko ponašanje, za, ne znam, treba da izvadiš neko lekarsko, ako te neko bio... Pozovi je, nek se uključi u emisiju. Ona sigurno gleda. Ja sam je zvao, ja sam je poruku sinoć napisao da se uključi u program. Pa ja sam znao da ti je javim. Ali nisi mi rekao zašto ti je slala slike ako već ne želi da vidiš dete? Navodno, hoće da ostvarimo taj neki kontakt, ali da sam ja po nekoj strani, ako ja uopšte i kapiram to što ona želi uopšte da kaže. Znači, ja sam po strani, ne pitam se za ovaj, kako se zove, za odgoj deteta, ništa, to im je bio plan još od početka. Ali da platiš alimentaciju. Dobro. Sad, kad je došlo vreme da se dete prizna, ja sam otišao bez DNK testa da priznam dete. Jesi priznao dete? Ne. Ona je pred svima rekla, on nije otac deteta, zna se ko je majka. Pred doktorkom koja je porodila, pred načelnicom porodilišta, pred psihologom koja je žena već bila, pred onom ženom koja je upisivala to dete tog dana u knjige rođenih, pred svima, posle svega, ustaje i kaže, dete nije njegovo. Doktorka me uzima za ruku, molim te da izađemo napolje, jer stvarno ja nemam šta tu više da tražim. Niti
da se svađam. Bez jedne reči sam izašao napolje, popričao sa doktorkom, zahvalio se na svemu i otišao svojim putem. Ovaj, kako se zove, nema vrata na koja nisam zakucao. Nema Čekaj, Saša. Dakle, posle toga što ti je rekla da dete nije tvoje, ona ti šalje slike deteta koje nije tvoje. Da, par meseci kasnije. Ne znam, nije mi jasno i ja bih voljela da se ona javi da... Da, pozovi je, kaže. Kako je ime? Aleksandra. Ajde, Aleksandra, javi se. Da, ajde da čujemo. Da čujemo, ja. I ovo stvarno nema, dakle, jesne dete njegovo, ali nije njegovo, ali evo ti slike tog deteta. Dobro, ajde. To nikakvi dokazi nisu. Dokaz je jedino DNK. A ti si sreće lice, što ti reče... Ja želim DNK test, ali... Nas dvoje se nismo sudski zabavljali, niko nam sudski nije odobrio da se mi zabavljamo. Već dobrovoljno je sve bilo od samog početka do kraja, dokad nije htela da odleprše iz moje kuće. Pustio sam je. Reč nisam rekao. Otišao svojim putem, to je to. 3 meseca kasnije dolazi, ja sam trudna, ali ja ću samo da ga čuvam. Ti se ne pitaš ništa. Kako je njena porodica prihvatila bebu? Ne znam. Pa ja nemam utisak da tom detetu, bar po fotografijama, nešto fali. Pa ne verujem. Fali mu otac. Dete, to je mala beba, to je novorođenče. Ne kažem da može da, naravno, da fali, ali nemam utisak da je dete zakinuto trenutno za bilo šta. Ja i ne kažem da dete tu trenutno nešto fali od negovanja i ostalog. Negovan, napredan, to ne može bez ljubavi baš tako da izgleda. Bebče bez greški. Ma pitali se neko kako je meni? Pitali se neko kako je tebi? Kako su noći provedene čekajući Godoa i celu tu priču. Noći posle porođaja i sve ostalo. Sve one suze, pa Dunav treba da istera. Koje suze su ovo? Moje suze. Ja sam sedim kući i plačem. Ja nemam problem da kažem celu istinu. Jer ja sam čovek koji ima osjećanja koji zna da razmišlja. Za kim plačeš? Za bebom ili za njom? Za bebom. Mene ona ne zanima. Ona je otišla svoj putem. Malo se zaneo, sale, polako. Polako. Podnesi tužbu i traži DNK i to će ti biti odobreno. I onda ćeš da vidjeti. Podnesi zahtjev da te oslobode takse, pošto si nezaposlen, nemaš imovinu, sud će to da uradi, to je po zakonu, i uradite DNK i znaćeš. Vidjet ću sa Peđom čim se budem vratio nazad. Pa što ti nije rekao? Ko je Peđa advokat? Predrag Jovanović advokat, ali mi nismo još uvek pričali o tom DNK testu jer smo se bavili ovom temom uvreda časti. A kak je to sad ima uvreda časti? Ko se mlati sad? Ko je kome tu uvredio? Čast, broj, dete raste. Kaka čast? To i ja pitam. Zbog deteta treba da živimo normalno, a oni se hvataju za slamku samo da bi me šljepnuli po usta da me odvoje na neku drugu stranu. Ne može, Sale, sa tobom neko da živi ako to ne želi. Ona tebe da voli, ona bi bila sa tobom. Ja tražimo nje da živi sa mnom. Izvinite što vas prekidam. Da, tako da... Ali imaš uslova da i da dođe do toga? Ili imaš uslova da gajiš dete? Znate kako, uslova i da nemam, a smatram da imam trenutno. Ništa od tih uslova nije na moje ime. Da se razumem, to je na mog oca još uvek. Živi mi je i brat, i otac, i majka. A u koliko kvadrata? U stanu, rekao si na početku? Taj stan, oni tamo žive. Ja živim u kući u Neradovcu. Ja sam rekao da bratu pripadne stan, da meni ostane kuća na selu. Ja imam par nazimica, pokušavam da živim od rada na selu. Domaćin, to je pravi domaćin. I sad smo malo poduplali ratarske kulture i sve ostalo da... Imaš zemlje tamo, imaš? Zbog prehrane. Imam, nemam previše, ali imam za sebe dovoljno. Bravo, bravo, bravo. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite u programu. Dobar dan, Mihajlo, kraj telefona. Izvolite, Mihajlo. Ja imam jedan problem, moram da vam ispričam sad, do detalja. To se desilo sad ovih dana. Ja imam majku koja je mene ostavila kad sam imao 4 meseca. Ja imam 61 godinu, nebitno je. Vidio sam je pre 3 godine prvi put. Sad se izdešavale neke, taj moj očuh je nju tuko, oni su živjeli u Hrvatskoj, u Nemačkoj su radili, u penziji su bili i sad se to desilo pre par dana, je on nju tuko i ona je završila u nekoj sigurnoj kući tamo, u Hrvatskoj, u Osijeku, tu negde kod Osijeka. Međutim, kad je on dobio pretnju od policije, od suda, od koga već da će da ide u zatvor zbog toga, on uzme i obesi se.
Mislim da mu je i danas sahrana. I moj brat od ujaka koji živi tamo, sestra od ujaka koja živi ovde u Srbiji, odu i pokupe tu moju majku i sigurno kuću i dovedu je ovde u Srbiju, u jedno mesto tu blizu Beograda. I ja odem pre dva dana, pošto sam čuo igrom slučaja da je ona tu, da su oni potpisali kao da ja mene nema, da ja ne postojim, ja nisam. Mislim, jednostavno su je pokupili i doveli. Ja odem da je uzmem kod sebe, međutim, ne ilazim na zid. Zove me moj burazir, zove na sestrin telefon i kaže da ne mogu ja, oni su potpisali za nju. Šta ja sad da uradim da bi došao da mogu da uzmem tu svoju majku kod sebe, da je ja gledam, jer ona je skroz dementna. Žena je u kolicima, slomljena ruka, mislim, modrice, šta da vam kažem. Još sam pod utiskom, možda malo treperim kad pričam. Ne, ajmo samo polako. Moram da vas pitam, dakle, ona je vas ostavila kada ste imali 4 meseca. Vi sada pominjete da imate brata i sestru, jesu vam to... Brata i sestru od ujaka, ne, to nisu rođeni brata i sestru. Nemate rođenih brata. Nema nikog rođenog, ja sam njen sin jedinac. Njen sin jedinac. Ona je, i niste je videli 60 i nešto godina? Vidio sam je pre 3 godine igrom slučaja. Slabo ja vas čujem, uopšte vas ne čujem. To sam vas pitala. Dakle, videli ste je samo jednom za 60 godina? Za 61 godinu sam je video jedno. I ovo je sad drugi put sam, ja se izvinjam, drugi put sam je video pre 3 dana. Znači, otišao sam da pitam da li mogu ja da uzmem svoju majku kod sebe, da je gledam. Sada da vas pitam. Te zadnje dane ona provede kod mene života. A sad moram da vas pitam, taj brat i sestra od ujaka, jesu oni nju viđeli umeđu vremenu? Sestra je nije viđela 15 godina. A brat, on je tamo, on je viđen. On je bio s njima u kontaktu i on je viđen. Hoćete mi reći? Pošto su oni živali u Osijeku. Tamo imaju kuću i... Kad je, u stvari dobila je moja čerka poruku od njega da se izdešavalo to što sam vam rekao da je on nju tuko maltretirao i da se on posle toga obesio i oni su nju našli u nekoj sigurnoj kući, sad pretpostavljam, ne znam gde su je našli tamo, potpisali su da ona nema nikog, samo da su oni tu. E sad kad sam ja otišao odjednom, rekao ja ću da uzmem nju. Moram da vas pitam sad, ovako ljudski, nećete se uvrediti. A zašto vi sad hoćete da vodite računa o potpuno dementnoj ženi koja vas 60 godina nije pogledala? Pa ne znam ni ja pravo da vam kažem. Eto, njoj su branili, ja taj muž je nju tuko maltretirao ceo život. Njoj su branili, ona je imala jako težak život. Ja nisam materijalno da imam problem, ja nemam problem materijalno nikakav. Vi ste odrasli samo sa ocem? Ja sam odrastao, mene su odgajali baba i deda i otac. Da, otac, baba i deda. Mislim da imate tu malo drugačije prava. Vi položite svako pravo na njenu imovinu. Vi ste jedini naslednik te žene. Da nisu možda brat i sestra od ujaka da ne računaju na tu njenu ostavštinu? Pa, pretpostavljam da je to. Da se vrti oko imovine. Ali jeste vi, ili pokušavate da se zaštitite? Ja ne znam šta je... Ja sam danas zvao socijalni rad i prijavio sam u opštini toj gde su oni. Ne bih da navodim sad opštinu i ne bih da navodim ko je i šta je. A recite mi šta ona ima od imovine pa da je toliki interes vašeg brata i sestri? Šta ja znam, oni su bili u nema... Ja ne znam šta ima od imovine, ima kuću, ima auta, ima... Ne znam da li ima ušteđevine, ja ne znam. Mislim, ne znam šta ima. Ne mogu znam da ima kuću i da su imali auto, to znam, a ovo ne znam da li ima šta od ušteđevine i da... Ovo je muka važna. Joj da se pomoći. Jasno. Pa ne znam šta, jedino u centre za socijalno... Pa ja sam prijavio, samo čisto da... Pa, mislim, ne znam šta da vam kajem. Eto, danas vam je i očuh u sahrana. Ne znam šta da kajem, ne bih pričao o tom. Dakle, sve se vrti oko imovine. Sve se vrti oko imovine.
Evo, ako imamo dva minuta do reklama, ja ću iskoristiti to da vas pozovem još jednom. Imate broj, a ovom čoveku jedino to, jel? Prijavili ste Centru za socijalno, gledajte ako možete da dobijete starateljstvo nad njom, mada posle 60 godina nepoznavanja sa tom ženom zaista je neobično i nezgodno. Sa druge strane, stvarno mislim da ako neko ima pravo na nasledstvo, to ima čovek koga je majka ostavila kad je imao 4 meseca. Ako ništa drugo nije uradila za njega, mislim da postoji neka pravda, pa bar to da ostane. Ne ni za vas, vi kažete ste situirani, ali eto vaša deca, ako i oni nisu imali babu sa tatine strane, bar neka naslede tu kuću ili šta je već ta žena imala. Centar za socijalne prava adresa, obzirom da o dementnim ljudima samo oni vode računa i povedite računa da nije umeđu vremenu sa tom demencijom potpisala bilo kakav ugovor sa bratom i sestrom od ujaka. To da, mora se proveri. Možda ona potpisala taj ugovor i kad nije bila dementna. To mora da proveri. A je verovatno da jesu. A da, tako da, čim su se oni zauzeli za nju, verovatno da jesu, postoji da. Neko. Da, što je i prirodno, oni su sigurno bili sa njom i gledali da. Je tako da... To vam je jedini savjet. A čovjek je rekao da njega imovina ne interesuje, tako on je hteo iz ljubavi, ipak mu je majka da dovede kući da umre kod njega u kući. A da ne može čak ni da je pitao što si me ostavila. Da, ali ne može da odgovori, ili žena bolesna, da. Neverovatno, stvarno život pojedinačan ovaj u Srbiji je pao u senku nekih velikih društvenih problema. Ovde nam je ova žena najviše ugrožena i stvarno treba i društvo i tužilaštvo i svi da stanu da pomognu ovoj ženi. Jer ona je jedna od tih koji stvarno ne mogu sami. Ja se zahvaljujem mnogo što čujete. Nemojte se zahvaljivati dok ne uradimo ništa. Ajmo polako da uradimo nešto pa ćemo se lako... Milion posto. Pa ćemo se lako zahvaljivati. Ovo nije normalno što ti sestri. Evo kao što sam i najavila, dakle, u senci velikih bola i nepravdi su pali ljudski pojedinačni životni problemi. Milo, došli smo do toga da taj čovjek funkcioniše po svim šablonima, kako smo mi navikli da predstavljamo rad sekti. Isti su interesi, imovina i tako dalje. Međutim, to su veliki manipulanti i nije svako otporan na manipulacije i tu igru. Vi ste rekli u jednom momentu da ste dali neke poruke, da ste se konsultovali s nekim ljudima i da kažu da je to čak i neki nivo hipnoze na koji način je on sa njom komunicirao. Šta je to u tim porukama? Dajte da čuju ljudi ako treba da se prepozna neko koji je već u sredini, ne daj Bože, takve priče. Da. Pa u nekim porukama je gde on ju navodi na intimne odnose sa životinjama. To je nešto na neke, mislim, meni neprijatno da kažem, gde ona govori ne, da ja to ne smem, plašim se tog psa i tako. Znači, to je nešto onako što je bilo najstrašnije. Kako ste došli do tih poruka? Zet je našao u njenom telefonu na njenom... Zet... Njen muž. Njen muž. A čekajte, ona je bila u to vreme udata? Jeste. A kako je suprug reagovao za... Pa on nije znao, znate šta, on je radio. I dosta je radio, jer ona je već otišla invalidsku penziju. Mnogo je koštalo to lečenje. I on je čovek non stop funkcionista. Posle u jednom momentu ona se bila pokrenula, podigla se. Ali u tom momentu kad se ona na neki način... mogla je da obavlja fiziološke potrebe sama oko sebe, on je već čovjek krenuo da radi, devojčice isto rade, devojčice, one su devojčice, to su devojke. I bukvalno ona je otišla iz kuće dok nikoga nije bilo i niko nije mogao to da spreči. Istog momenta kad je ona napustila kuću, sve smo mi to prijavili. Međutim, kao što sam vam rekla, nije nestanak... Zet je, znači, otvorio poruke i pronašao to dopisanje. Pretpostavljam da je to već nivo prevare, bračne prevare. Kako je on reagovao? Pa katastrofa, mislim. Prvo kad je video taj profil, to je bilo užasno. Prva sumnja koja je pala da je to neka sekta gde se ona ukla. Znači, e onda znate kako, tu sad birate. Dođete u situaciju da birate između žene i dece. Ne znate ko još tu može da strada sve. Kao što sam rekla, mi smo se najviše plašili za tu mlađu čerku njenu, jer taj čovek je veliki pritisak vršio na tu devojčicu njenu mlađu. On je njoj slao te poruke, on je od nje tražio... Je li probao i šta je od nje tražio? Pa tražio je to isto tako da se skine, da se slika, da mu pošalje, da ide u neki manastir, jer ona je pod crnom magijom, znate, ona je sva pod crnom magijom i sluđivanje. Pa tvoja mama mi je rekla ovo, pa devojčici ona je tada bila dosta mlađa, to je bilo
koliko to od toga ima, ona ima 3 godine, možda ima 5-6 godina. I tako, svakakve neke stvari koje ni malo nisu normalne. Je li pokušao vaš zet bar ćerku da izvuče iz te priče, iz te komunikacije? Pa jeste, mislim, pokušao. Znate kako, on je imao neka sad tu prava da sad on nešto mnogo se tu umeša zato što je sestra optuživala zeta da je zet nju maltretirao, da je zet njoj radi ovo, da je zet, da je on... Mislim, svakakve tu stvari su se odigravale. I onda je devojčica ta koja je bila ta mlađa, onda je se ona uključila najviše u to zbog toga što ovaj čovjek već ga napada ona. Tako, mislim, svašta se tu dešavalo, to je... Imamo nekoga na vezi, pa neverovatno. Halo, dobar dan. Halo. Jeste u programu, dobar dan. Halo. Dobar dan, u programu ste. Halo. Čujemo vas, dobar dan, u programu ste. Evo, ja sam opet da demantujem tu svu priču koju vi pričate. Ne razumem, ne znam o čemu se radi. Znači vi ste čovek za kojeg Dragica Hajdukov sumnjiči da je oteo kuću. Vi ste na vezi, jel? Da. Dobro. Recite mi, dobili smo umeđu vremenu potvrde iz sela da je Dragica potpuno u pravu, a čuli smo... Ja samo čujem. A vi ste sin njen? Ne. Kako? A vi ste Dragane? Dakle, to vas pitam. Ja sam Dragan. Slabo vas čujem. Dobro. Recite mi, pošto se ovde pokušavamo da dođemo do bilo kakvog dokaza, da ste vi njenoj ćerki dali 50.000 evra. Samo ako možemo malo da utišamo ton, pošto vas slabo razumemo. Pokušavamo da dođemo... Ja sam izašao, dobro. Pokušavamo da dođemo do bilo kakvog dokaza da ste vi Dragicinoj ćerki dali 50.000 evra. Ma joj, bre, kak je 50.000 evra? Ko je pominjao 50.000 evra? Dragica kaže da vi tvrdite da ste toliko dali njenoj ćerki. Ja da sam dao njenoj ćerki. Nemoj da lažeš. A da li možete njenu ćerku da pitati? Nemoj da lažeš, pokvareš joj telefon. Dobro, čekajte, Dragice. Nemoj da lažeš. 50.000 evra. Dobro. Ja ne razumem o čemu se radi. Recite mi koju vrstu ugovora... Šta je problem? Koju vrstu ugovora vi imate sa Dragicom vezano za njenu kuću? Ja imam kupoprodajni ugovor. Ja nemam veze sa Melanijom. Ja nemam veze sa njom, ona spominje njenog Đuru Zeta, spominje neke pare, ja nemam nikakve veze sa tim ljudima. Koliko ste platili kuću? Ja sam dobar sa tim ljudima, ti ljudi dolaze kod mene. Družim se s njim. Po tom ugovoru koji imate, koliko ste platili Dragici kuću? 8.650. U stvari ta kuća je 9.000 evra plaćena. Trebalo je, Dragica je trebala, slušajte da vam kažem nešto. Dragica je trebala, mene prevarila što je rekla, ja sam rekao i prošli put, da je ona, dug za struju bio je 470, ona mi postavila neki od 170, pa da je kuća legalizovana, međutim kuća nije legalizovana, bila sve što mora da uradim, legalizaciju, da platim geoviziju, georad, arhitekte, sve. Dragane, ma čujete? Ja ne želim ne da dolazim kod vas zbog toga što sam srčani bolesnik, inače, uopšte nije sporno da mi sednemo negde, da ja dođem, nebitno je da se razgovaramo, da se ispričamo, da vam donesem kompletnu supapirologiju, da vi vidite. Dragane, jel nas čujete? Stvarno, ovo već preteruje i ja imam porodicu, isto kao i ona što ima porodicu. Dragane, da li nas čujete? Žive i zdrava, deca. Dragane! Prvo ovako, da li ja nju, ikad sam je uvredio, da sam jednom uvredio nju ili njeno sine, da li pretim, da li bilo šta kaže? Pa, slušaj detektiva. Dragane, ima Grgur pitanje za vas. Kome ste dali novac za kuću? Dragici lično. Jeste dali priznanicu neku? U kuhini, Dragici lično. Hajdukov, Dragici lično. Jesi dao priznanicu, jesi dobio priznanicu ili nešto? Imaš li priznanicu? Kako mislite priznanicu? Pa da si dao novac da je ona primila, jel postoji ta...
vrsta komunikacije. Nedaković, ona nije tela Dragica da pravimo ništa. Kod, da, a da li ima neki, je li bilo svedoka da je video to? Pitana je samo dva puta. Da li želi priznanicu Hajdukov Dragica? Da li je bilo svedoka, Dragane? Ja sam navodio na tome da ona uzme priznanicu, ona je rekla, ne, mene nije potrebna priznanica. Dragane, da li je bilo svedoka kad si dao novac? Ne razumem kako niste da li bilo svedoka. Bili smo ja, moja supruga i taj Musa, što je bolestan čovjek, što sad ima, evo ga ona zna, ima rak pluća. On je bio tu i otišao i rekao, ja sam, te sam trebao da je dam pare. Kaže, jer nismo kumovi, ja ne želim, imam nikakav problem, hoću da izađem, jer Dragica je njega napadala isto. Čekajte, vi hoćete, kažete, ste vi dali 8.000 evra i da niste tražili priznanicu, nikakav dokaz da ste te pare dali? Ne, potpisali smo kod notara. Sve smo to odradili kako treba po pravilu. Znači, to nismo mogli odmah da potpišemo. Moralo je, kad smo otišli kod notara, moralo je da prođe, ja mislim da li je 5 ili 7 dana, neću da vas lažem, dok notar nije proverio sve papirološki da li je čisto. Sve, a da nije bilo šta čisto, da se nije vodilo na njih, gledajte, ili da bilo šta, vi, ja ne bi mogli da potpišem nije, tamo. Nije u redu to što pričate, sad kažete da kuća nije bila ni legalizovana, kupili ste nelegalizovanu kuću, znači taj ugovor... A sada je kupio sam nelegalizovanu kuću, gospodio. Ne znajući da je kuća nelegalizovana. Pa ne možete... Ona meni pokazala neke stare papire. Pa sad ste rekli da je notar sve proverio. Da, morate malo da pazite ne, što pričate. Ne razumete. Ja sam kupio kompletno kuću od nje, sve to što je imala, ja sam kupio za taj novac. Za 8.000 evra. Ona meni rekla da je kuća legalizovana. Jer me razumete? Za 8.000 evra ste kupili sve. Znate šta, ja ne želim da ulazim s vama u neku repliku u kojoj bi vi meni sad napravili da se ja s vama, mi spada da se svađam, ne želim da se svađam. Ja ne želimo ni mi. Da ne želim da imam nikakav problem. Ona ima prava, što je gospodin Drgo rekao, neka ona ide u Novi Sad, neka ide gde hoće. Ja imam papirološki sve čisto. I ja podržavam to njeno pravo, ja njoj ne usporavam ništa, niti branim čak. Ja nemam prava da branim nikome. Dragane, sa kim si... Ja poštujem svaku reč. Čak šta više, poštujem reč gospodina Grgove. Ja verujem, on je jako pametan i inteligentan čovjek. Ja sam jedan običan seljak. I ja stojim za svake svoje reči koju sam rekao. Ja znam, ali Dragane, morate malo... Gledajte, morate malo da povedete računa iz nekoliko razloga. Od prošle emisije do danas. Dragica je i dalje na ulici i prosi za život, a meštani su se javljali i mogu vam reći da nije... Kako da vam kažem, ne možemo, a da ne cenimo vas kroz sve prijave koje imate, a nemate malo prijava, imate vrlo slično ponašanje u svojoj biografiji, za većinu ste i zatvorski odgovarali. Biografiju, da vam kažem nešto. Ja, evo, sad sam pričao sa, tamo gdje njen sin radi, taj dečko, Zoran se zove. Ja sam sad pričao sa njim, dragi sin Srđan, tamo radi, razumete? Sad sam pričao sa njim, pričao sam svojim, ja pričam sa njenom čerkom. Njena čerka nje i njen zet dolaze kod mene. Piju kafu ljudi. Bili su pre neki dan kod mene. Gospođo, vi razumete da su oni bili pre neki dan Dragane, kod mene. Dragane, s kim si potpisao kupoprodajni ugovor za kuću? Ko je potpisao? S druge strane, ti si kupac, prodavac, kupac, a ko je prodavac? S kim si potpisao kupoprodajni ugovor? Ja sam potpisao kupoprodajni ugovor Hajdukov Dragica i Hajdukov Srđan. A ste vi potpisali, Dragice, to? Ja sam, on je natero mene i moga sina na silu, Srđan ne gleda. Ne može niko da vas natera kod motora, ljudi, šta vam je? Ne, laže. Prvo, Medakoviće ne poznajem. Čekajte. Dragane, sačekajte. A šta vam je to? Koji su to papiri? Šta znači? Šta vam znači? Ugovor oko čoveka gdje se je ranio čoveka, umro je pre vremena, brati se. Ja vas pitam, pustite vi to. Ja vas pitam šta znači natero vas na silu. Šta znači natero vas na silu da potpišete? Pa mi nismo znali prošlo neko vrijeme, nismo znali šta smo potpisali. Pogotovo moj sin bolestan. Potpiši Srđane tu, potpiši Srđane tu.
Dinar Boži nije dao, to mogu se kupiti. Dobro, kako ste vi potpisali? Dakle, zašto ste vi potpisali? Ja sam do životne izdržavanja, on je prepravio, otišao je kod tog Medaković. Dakle, vama su na tom papiru rekli da piše da je ugovor o doživotnom izdržavanju, a u stvari je bio kupoprojedini ugovor. Dinar Boži, nemam papir, nemam ništa, ništa. Znači, po Dragicinoj priči, klasična prevara. Prevara, velika prevara, pa to celo selo zna, celo sve. Po tvojoj priči, ja kažem, po tvojoj priči prevara. On laže, gospodine, strašno, sad ne kažete. I svi su na moju stranu znaju da smo mi pošteni, da nismo varalice, kao što vam kaže, smo mi lopovi, mi nismo lopovi, nigdje ništa nismo ukrali. A šta vam je rekao notar? On je sad ovdje ključan. On neće mi da razgovara, sam jedan put išao, on kaže... A ne, u tom momentu kad ste potpisivali taj, vi ste mislili da je ugovor o izdržavanju, da. A u stvari bio je kupoprodajni, po vašoj on je, priči. On je I šta vam je rekao notar? Kakav je ugovor? Nisto on je na njegovu stranu, on njega čast, on kod njega dolazi na slavu, on njega čast. Ja nemam odakle sirota, to malo penzije sređen, moj sin je bolestan. Bože, u tužilaštvu u ponedljak ujutru. Ja idem u ponedljak, pa makar I sve da ispričate, tamo zamjenik u tužioca, on će vas primiti nekane, i sve hvala, ispričajte. A ne da on, da on živi u moju kuću. Pa nek tužilaštvo i policija, ne, oni će doći do prave istine. A prava pančevačka policija... Ja sam policija, ubeđen da će doći. Znam, policija pančeva, oni sve reaguju na njega, on je čast i on s nama, policija slabo se. On, ne, policija će da radi svoj posao kako treba da radi. Tako je. Kad je meni istore s kuće, meni policija uveče, kada je Zed došao da za moju garderobu sa poštenja ne mogu da kažem svašta. Nije dala policija, dođem unutra, mlada policajka je bila mlada policija. Kad ne može da je gospodin unutra. A mi smo stvorili tu kuću, ceo sve zna, moga muža pokojnog, firma opravila tu kuću, što svi znaju, gospod Bog, svi znaju. A on sve laže, on tako celo selo zna. Znači, oni su prevareni kod notara. Ne laže živote moga, deca mi moje, eto da kada može da se obori. Ali vam ćerka ide kod Dragana? Pa zato što on je njoj prodao telefon pokvaren, uzeo je 10.000 odne, a kad je bilo u Dubljajde, čuo ovce, napio je litru vina, pa je kupio besedin, da meni metne besedin, da je umre. Što pre ima taj domaćin, gdje je čuvala ovce, ima taj domaćin, video je čovjek šta je radio. Kad je došao dobro moje stvari. Eto, kakav je on čovjek, da vam kare da je... Samo u tužilaštvo, idite pa, istina mora da se sazna. Ali morate u tužilaštvo. Da, u tužilaštvo, pravo. I vi, kao obmanuti i vaš sin sa dijagnozom koja može da ospori taj ugovor, to morate da idete, morate ja ću da idem, neću da manem. A kako je notar dopustio, bez obzira sad o kakvom ugovoru se radi, da sin potpiše? Pa zato kad što nije on njega poslovno čašćav, sposoban, kako što da on se njega kaže? Čašćav, ja nemam sirota, nemam odakle par. On ima pare. Razumete, Jovana? Njegova žena ima dva sina. Bez obzira kakav god je ugovor, kako je on... Mogu da dozvoli bolestnom čoveku da potpiše. Bez obzira da li je u izdržavanju ili prodaj. Eto, odmah je sumnjivo to. I ženi koji nije jasno šta potpisuje. To je strašno, šta da kada, to je strašno. I ženi koji nije jasno ni šta potpisuje. Ne, nisam znala šta. Tek posle ja sam došao mi u glavu. Mozak, brade, šta smo mi radili. Kad naterali smo... Mnogo slučajeva ima u Srbiji, meni se javljaju. Mnogo slučajeva ovakvih ima od strane zelenaša. Što oni kad pozajme novac, kažu, tolika je kamata, a pre toga uzmu nekretninu, vozilo, bilo šta, prepišu na sebe, ako ne vratiš, a obično ne vrate, oni to uzmu. I to je jako teško dokazivo, ali policija ipak treba da radi na tome i radi. Toga ima mnogo po Srbiji. To je isto ozbiljno krivično delo, to zelenašenje. Saša, ja nisam razumela najbolje šta je tebi cilj. Tebi je cilj da plaćaš alimentaciju i viđeš svoju bebu. Naravno. Ako je tvoja, Sale, moraš da se ogradiš, moraš. Ja i napominjem... A prvo zoveš tog advokata, tužbu... Zahtev da se oslobodiš od takse. Svi znamo ko je majka, ali ne znamo ko je otac. Nažalost. Ali ne želim da se pogrešno shvatim daleko od toga. Ali ja hoću da sve to bude normalno. Ja sam dete razvedenih roditelja. Znam kroz šta sam prošao kroz svoje detinjstvo. Kao dete razvedenih roditelja. Te malo češalj, te malo neradovac. Te malo češalj, te malo neradovac. Svako vuče na svoju stranu. Niko ne pita šta to dete želi. I kako je to dete htjelo da odrasta u tom trenutku? Pa da li je posle bilo problem, da li je išlo u školu, da li nije išlo u školu, da li su htjeli da ga vode... Ode ti daleko, Sale. Daleko, daleko, nedaleko, ali ja pričam o tom detetu. Ode daleko, Sale. Dobro, on... Sale, skroz ozbiljan. Izvinite, ali hoću dosta toga da kažem što me muči. Emotivan, da. Dosta toga da kažem što me muči i što definitivno ide kao problem u susret. Ajde, Aleksandru, da molimo se uključi. Ja bih voleo. Jel možemo da uključimo Aleksandru? Ali daj telefon da je zovu iz režije. E, na vezi je. Dobar dan, Aleksandra. Pa eto, dobro. Dobar dan. Dobar dan. Prvo da vam čestitam i da vam kažem da sam vidjela fotografiju, naravno da je nećemo prikazivati, ali imate mnogo lepu bebu.
i da vam čestitam. Hvala puno, hvala puno. I ja čestitam, i rekla lepa. Sam već i pohvalila sam i da je negovan i napredan. I ma, izgleda... Bebo je napredno, mislim, Bebo je, hvala Bogu, super. Znači, i malo ona na Saleta liči. Evo, kaže, Grgur dobacuje, kaže da je malo na Saleta liči. Ne znam, jeste gledali... Liči, liči svakako, ima taj tamno puti ten, pošto sam ja bela. Pa eto, po meni. Ne znam da li ste gledali emisiju do sada, ali ovdje čovjek pati, ali ozbiljno pati. On misli da je bebac njegov sin i hoće da vidi da učestvuje u životu tog deteta i da pomogne i da bude i vi sami, sigurno sam da znate. Saša zna da je otac deteta. Izvinjam se što vas prekidam. E, obradovala si nas, Aleksandra, obradovala si nas. Ovo je lepa vest. Čestitam, Saša, da vidite sina. Čestitam, Saša. Hvala. Izvinite, Aleksandra, izvolite. Kažem, Saša zna da je otac deteta, samo ne znam zašto, mislim, tvrdi da nije tako. Počet ću od perioda kad sam mu ja saopštila da sam trudna. Ja sam njemu saopštila da sam trudna posle skoro 4 mjeseca. Zašto? Zato što sam ja prva 2 mjeseca imala menstruaciju, nisam ni znala da sam u drugom stanju, uopšte nisam pretpostavljala. I naravno, kad se naravno saznaju takve vesti, normalno je da saopštiš partneru sa kojim si bio. Ja sam njemu to saopštila. I sve je bilo super, Saša je bio radostan. Međutim, sam mu također i rekla, zbog prirode naše veze, gde smo se mi raspravljali, znači svačega nečeg je bilo, naših prekida, onda njegovog manipulisanja i slično, da ja dete ne želim da čuvam u zajednici, to jest, čuvat ćemo ga, ja ću ga odgajati, naravno i on će ga viđati kad god poželi. Znači njemu nije zabranjeno da on viđe dete, sve to ima napismeno. Međutim, sutra dan 27. oktobra Saša meni piše poruku na Viber kako će on mene i moju porodicu da zapali, da dete ne može tako da odrasta, da dete mora da raste uz oba roditelja, ja sve to razumem. Dete i hoće odrastati uz oba roditelja. Ali ne možeš ti mene da prisiljavaš da ja i ti budemo zajedno. Tačno. Znači, celih ostalih 6 mjeseci, koliko sam ja bila znala za trudnoću, on mene tera da ja i on budemo zajedno. A ja s njim samo pokušavam normalnu komunikaciju da imam i kažem mu, Saša, kad se dete bude rodilo, dogovorit ćemo se oko toga da ti viđaš dete, u međuvremenu nemoj da uznemiravaš mene i moje roditelje. I sad, šta se dešava u međuvremenu? U međuvremenu Saša kaže kako dete nije njegovo. On kaže, vi nikad niste rekli. Prvo kaže, čuo sam na ulici da hoćeš da abortiraš. Pa zatim kaže, tvoj otac mi je rekao da hoćeš da abortiraš. Pa kaže, tvoj otac mi je rekao da dete nije moje. Pa onda kaže, meni je u stvari doktorka na porođaju rekla da dete nije moje. Znači, Saša ima 3-4 različite izjave. Ima, ima. To sam i ja primetio. A vidi se da vi iskreno pričate i da vam je svaka reč na mestu. Jel ste vi, biste probali da spojite Sašu i bebu, da vidi bebu? Pa liči i beba na Sašu, to se vidi. Od kad sam se ja porodila i izašla iz porodilišta, Saša nijednom nije poslao poruku. 2 mjeseca je prošlo, on nije pitao kako je dete. 2 mjeseca je prošlo, Saša nije pitao nijednom kako je beba Aleksandra, da li je dobro. Recite mi, ko vam, sad vas pitam nevezano za Sašu, ili imate podršku, ili imate razumevanje roditelja, ja sam videla da bebi... Imam najveću podršku roditelja, to mi je najbitnije, mislim, meni malo treba podrška i druge strane, što se tiče deteta, meni je krivo što se na neki način on tako ponaša. Ne, razumem vas, ja sam sad, pitala sam radi vas, pošto ti prvi mjeseci posle porođaja nikad nisu laki, pa vas pitam prosto, jel imate pomoć, jel imate podršku? Imam podršku, mislim, ja se generalno snalazim super sa bebom. Bravo. Znači, super, nema tu šta da se ne snađete, mislim, jednostavno to se rodi, kad se dete rodi, majke instinkt proradi. Bravo, i to mi je drago da čujem u današnje vreme. Mogu da vas zamolim da budete na vezi, samo da pitamo Sašu nešto? Naravno. E, hvala vam. Sad nam nije jasno. Šta je ovo? Jel smem da pitam? Ne, smeš da kažeš. Mi imamo pitanja. Ja ne znam, ja bih voleo da je to dete moje. Pa čujete šta kaže Aleksandra? Čuješ da jeste li kaže da je to dete moje? Da. Ali to su samo priče. Pred milion i pol gledalaca to kaže. Pred milion i pol gledalaca, ona je dete u Srbiji. Ali ti si ovdje i došao i rekao nama, malo si nas prevario, rekao nama da to je dete tvoje, ali ti ona ne da da ga vidiš. Ne da mi da ga vidim. Aleksandra, kad si mi dala da vidim dete? Ja se izvinjavam, moram da prekinem. Saša 2 mjeseca nije pitao za dete.
Ja dva mjeseca, ja ne smem da pustim ni jednu poruku, meni je stigla prijava od strane policije. Evo, tu zabrana prilaska, jel? Ne. Zabranu prilaska sam imao pre 2 godine. Meni je stiglo od strane policije da je ona mene tužila, podnela prijavu za uvredu časti, gde sam ja... Ali dobro, to nije zabrana prilaska. Da. Nije zabrana prilaska. Pa, što nisi zvao da pitaš kako nam je dete? Kad imaš zabranu svaki prilaska, ne smeš ni poruku ja da pustiš. Ja imam i poruke gdje ona meni kaže samo SMS, neće da se javi na telefon, neće... Dobro, pa pošalje ja SMS. Ja da se javim da bi imala sve dokumentovano na SMS tak. Porukama. Da li Aleksandra posle ove emisije... I upravo se, zašto nisi poslao SMS? Može Sale da dođe da vidi dete svoje? Nisam vas čula. Posle ove emisije, kad dođe do Vranja, da li može da dođe da vidi sina svoga? I možemo da se dogovorimo. On je video jednom svoje dete. Znate kako? On je na nas i na mene i na moju porodicu slučajno naleteo na ulici i sad je video svoje dete. Ja i Saša smo se posle toga čuli. On je svoje video dete i posle toga i na video poziv. A hoćeš ti da ga primiš kući da vidi dete? Posle toga on ponovo vidi dete. Neći. Međutim, on kaže, Aleksandra, ja ću da dođem kod tebe. Ja kažem, Saša, dete ćeš da vidiš u grad. Nema potrebe da ti dolaziš kod mene. Znači, dete ćeš negdje da vidiš u grad. On kaže, ja hoću da sednemo kafu da popijemo. Dete ima 2 mjeseca, dete u tom periodu spava. Izvinite, prekidam je. Oni mi iznose dete na kišu u ulici. Ja mu kažem, dete da vidiš negde u centar. On je došao u centar, došla sam ja u centar. 5 minuta nije posjedeo da pogleda dete nešto. Ne, on je samo došao. 3 minuta. Pitao mi je Aleksandra, pametno. Aleksandra. Molim. Bili vi otišli sa Sašom u centar za socijalni rad da kažete da je to Sašino dete? Naravno, ja nijednog momenta nisam rekla. Evo, to je ključno ti pitanje. Znači, to ti je ključno. Poruke, pošto on kako on kaže, ja se njemu nisam javljala na telefon, sve je bilo pismeno. U nijednoj poruci ja njemu ne znam da dete nije njegovo. On je u jednom momentu izjavio tokom perioda moje trudnoće, za što ja imam dokaz, gdje sam ja njega snimala, gdje on meni rekao slobodno me timaj, ti ćeš dete da čuvaš sama. Znači, on mene vređa, mi stojimo na ulicu, on mene vređa, ja to ne mogu da izgovorim što je on sve meni pričao, i kaže mi, dete će se sami da čuvati misleći na meni i na moju porodicu. Saša ne zna šta hoće, to je naš najveći problem u ovoj situaciji. On je nepredvidiv. Čekaj, ja pokušavam tim normalan kontekst da uspostavim, ali ja ne mogu. Znači, zašto bih ja njemu branila dete da vidi? Ja s njim ne želim ništa da imam, želim samo da me ostavi na miru. A dete može slobodno da viđa. Ja nisam znala da li da upišem dete, da li da upišem otac deteta, zato što Saša prethodno kaže da ću ja dete sama da čuvam. Pa kaže, dete nije moje. Pa kaže, ja ću da ti oduzem dete. Ja se to imam napismeno inače. Mi smo trebali da veštačimo poruke. Ja sam sa advokatom tražila da se poruke veštače. Nije Saša tražio, već sam ja tražila da se veštače poruke. On kaže, nateraćeš me da dete vikendom čuvaju 2 starije seke. Još pre nego što se dete rodilo. Znači, sve to imam ja u porukama. Za sve što ja kažem, ja imam dokaze. Ja s njim samo pokušavam da ostvarim normalan kontakt. Znači, on mene ne zanima. Je li normalan kontakt to što ti priđem s posla kad završiš smenu, gde ti 3 obožavatelja sede u reon? To je nebitno. Šta pričaš ti? Kakve to veze ima s detetom? Samo trenutak. Ostavi ženu na miru, slobodna žena, možda radi šta hoće. Gde sam ja prišao da je pitam kako je plod i zašto mi do 27. februara nije rekla kad je termin porođaja. Jednom pakuje me za prijave nasilničkog ponašanja, pakuje me za ovo, jednu modricu nema. Pakuje me, priča da želim ja da budem s njom. Ne želim da budem s njom. Ja sam rekao, ne želim da budem šta s njom. Šta želiš? Želim dete da viđam. Pa evo, rekla je žena, evo, da smiješ da ga vidiš. Idite u centar za socijalni rad, odrediće viđanje. U centar za socijalni rad mi kažu da ona ne želi dete da ja... Otiće sa tobom da kaže da je tvoje dete. Imam li tvoju reč, Aleksandra, da odem u centar za socijalni rad? Da idem u centar za socijalni rad i da mi dopustiš da priznam dete. Ako je dete moje. Reci, Aleksandra, izvini, nismo te čuli. Možda ponoviš. Mogu li da ponovim? Da, reci. Mene je Saša u socijalno prijavio pre par dana, nisam sigurna prekoliko, za zanemarivanje deteta, kako ja navodno izlazim sa nekim momcima, kako se ja provodim, a moje dete su uveju roditelji. Znači, ne postoji osoba na zemlji koja može da kaže, Aleksandra, jeste, bio sam sa tobom u proteklih 3 godina, a da to nije Saša.
ne postoji. Znači, čekaj, Aleksandre, malo smo promašili temu. To da li ti izlaziš sa nekim ili ne, ti imaš puna prava to na to. Jeste, naravno, ti si slobodna stvar, žena. Nije u redu da tako Bogu priča. Hvala, ma to da pustiti njega šta priča. Ti, Bogu hvala, imaš roditelje koji će to dete da pripazi i ti treba da izlaziš. Ne da izlaziš, da zanemaruješ dete. Moje dete kad ja jedem, kad ja istuširam, znači na kratko, to dete zahteva pažnje, to je mala beba. Saša očigledno ne zna kako se čuvaju male bebe. Nisam imao priliku ni da ga vidim. Jel moguće da si ti prijavio za zanemirivanje deteta? Jesam. Zašto crni, Saša? Zašto Sale to uradi? Zašto za zanemirivanje deteta i još nešto. Ali... Čekaj, moraš da imaš neke dokaze ako si je prijavio, maltretiraš samohranu majku. Ona se odlučila da bude samohrana majka, možeš samo da joj pomogneš, pošto su to teški dani, to je težak život. I ona ima puno pravo, čak i kao hoće da izađe, a vidiš da ne izlazi. Po kom osnovu si ti prijavio zanemarivanje deteta? Ko ne izlazi, ona sad ne objavljuje slike. Ma nek izlazi, to je njena stvar, nije dete zanemare. Trudna, sa stomakom do zuba, sa stomakom do zuba. Ma sa stomakom je mogla da igra na stolu. Nije imala 5 minuta vremena da sedne sa mnom da popije kafu, najnormalnije. Pa nema obavezu, Saša. Nema obavezu. Pa nema. Sa stomakom do zuba nema ni jednu obavezu. Mogla je da igra po stolu ako ona misli da je to za dete bezbedno. To ona je slobodna žena, šta je s tobom? Ali ona priča da sam ja hteo da je vratim nazad, da živimo zajedno ni jednog trenutka. Čime sam ja hteo... To je nebitno. Vidite da žena drugu priču priča. Da sam hteo na silu da budemo ja i ti zajedno. Nije bitno, Aleksandra, šta ti želiš? Šta ti želiš? Ne, stvarno, evo sad je pitanje, stvarno šta hoćeš? Hoću da viđam to dete i ako je moje, da ga priznam, da piše... Što ako je tvoje, tvoje, evo, kaže Aleksandra. Piše Jovanović, ne piše Manić na... Pa piše njeno prezime. Njeno. Kakve veze ima? Koliko ima milion takvih slučajeva? To je formalno. To je formalno. Dete je upisano na nju, nije upisano na mene, razumemo li se? A koja je razlika? Nema veze. Dete je tvoje. Možda se piše da je Lonče, to je tvoj sin. Nije upisano kao da sam ja otac. Ja nemam prava da ga vidim. Imaš prava. Nemam prava. U centar za socijalni rad mi kažu da sam treći lice. Imaćeš kad ode Aleksandra sa tobom u centar za socijalni rad i kad kaže da si ti otac. Aleksandra, imaš puno pravo da ga teretiš za alimentaciju. Jesi razmišljala o tome? Nisam još uvek. Zbog cele situacije ja želim da se situacija stvarno samo malo smiri. Zbog stvarno cele situacije. Ja nisam izašla normalno kad sam se porodila, izlazim samo bukvalno do apoteku da kupim neke stvari, igračke za bebu, odeće za bebu i slično. Znači alimentacija kasnije, nije to sad uopšte ni preče. Dobro. Ja njemu uopšte nijednom nisam ni pomenula alimentaciju, pošto sam malo prečula na televiziji da je pomenula. Znači, za sve što ja kažem, ima napismeno poruke, pošto se pozivom nisu očuli. Za sve imam dokaze što kažem. Imam i ja. Dobro. Aleksandra, ti pristaješ na to da on viđa dete, ali naravno ne ili pod tvojim nadzorom ili pod nadzorom ljudi iz centra. Pod kojim uslovima planiraš da on viđa dete? Ja bih pod nadzorom ljudi iz centra za socijalni rad. Kontrolisanim uslovima, tako se kaže. Hvala, dobro. Pod kontrolisanim uslovima bez tvog prisustva, jel? A reci mi, jesi planirala, pošto dete raste brzo, vidjet ćeš i sama, jesi planirala da u nekom trenutku to dete provede recimo i ceo vikend sa njim i kako to već biva sa očevim? Pa, iskreno, ja trenutno nemam poverenja. Trenutno te potpuno razumem. Ako se kroz neko vreme pokaže... Poverenje se gradi, a on poverenje svakim danom ruši i ruši i ruši. Meni nije moguće da ti ne pozoveš da pitaš, poruku da pošalješ 2 meseca kako je dete, a želiš da vidiš dete i pričaš kako ja branim da se deda, a on vidi dete. Ne, ali Saša upravo je. Ona žena je rekla pošalje SMS. Ona mora da se tobom da komunicira oprezno. Zašto nisi poslao SMS kako mi je dete? Ma ja sam slao i pre toga poruke. SMS i poslao. SMS. I pre toga, i pre nego što se rodilo dete, ja sam slao poruke, molio, slao tekstove, pesama, slao sve i svašta. Ne pre, po rođenju. Pusti ti pre rođenja. Pre rođenja će ti u odnosu sa budućom mamom. To je onda žena. Sada je tu treće lice, tu je jedno bebče, prelepo bebče. Da, prelepo. Jeste. Dakle, da se raspituješ kako je dete, da li joj treba pomoć, da li napreduje... Zamislite kad mene zovu ljudi sa strane da mi kažu, primjer radi kad sam otišao u policiji da dam službenu belešku, mene policajka kaže tebi ne treba DNK analiza, dete liče na tebe. A ja, šta ja da radim? Bespomoćan.
recite, ako nije tako, po sili zakona ja nemam pravo na to dete. Ni da ga viđam, ni bilo šta. Evo, priznala je. Svaki put kad joj priđem u trudnoći još dok je bila, ja sam posle toga stao sa strane i gledam šta da radim. Evo, ovo ti je sad završio. A jesi razmišljao o tome, evo čuli smo te prve dane posle porodilišta, jesi razmišljao o tome da kupiš pelene, igračku, mami cveće i da pokucaš na vrata tih ljudi, delite život jednog malog deteta? Ja sam joj poklonio igračku Magic Light Box neki, iznad je pisalo dok je još bilo u trudnoći. Sve te čeka kad se vratiš, kad upališ svetlo u sobi, mračno se vidi gore. Evo, neka kaže, nije li tako. Ma ne to, nego da odeš na vrata, kako se ide već da se obiđe dete. Ostavio sam, svaki put kad im priđem na ulici, oni zovu policiju, a ne na vrata da im dođem. Jel to je istina, Aleksandra? Ne, nije istina. Ja s njim, problem je što ja s njim ne mogu normalno da razgovaram. Saša ima očigledno problem sa kontrolisanjem svog beta. Kad ja krenem s njim da razgovaram, njemu se nešto nasviđa, on krene na mene da se deli. Ja to stvarno ne mogu da trpim, krene da me vređa. Znači ja sam mu već rekla, ja imam snimak gde on meni dozvoljava da ga ja snimam gde on mene vređa. On kaže, ja sam tebe i ponovo ću da ne izgovaram uopšte. Znači to uopšte nije normalno. I šta ja dalje da pričam sa njim? Šta ja imam dalje da pričam s njim? Ja jedino mogu dalje da se dogovorim s njim da viđa dete. U Centru za socijalnu rad najbolje pod primatrom nekih ljudi i to je to. Ja samo želim da mene Saša ostavi na miru. I da viđa svoje dete normalno, jer ja se kunem, znači ja njemu uopšte ne želim i ti sam jednog momenta rekla da on ne sme da vidi dete. Čime ja tebe uznemiravam? Pa i sada si agresivan. Molim? I sada si... Pa jes, pa jes. Jesi. Izvinjavam se. Mislim, nije, nego, nemoj da se izvinjavaš, nego ljudi koji gledaju razumeju zašto je veza pukla. To hoću da ti kažem. Nije nama, mi smo sad tu. Veza je pukla zato što sam joj ja našao prepiske gde se dopisivala sa momcima i gde je ona sam. Nemoj, nije u redu. Zašto on ugasila Instagram profil? Nije u redu. To je majka tvog deteta. Dakle, vi niste u vezi, ona nema obaveze prema tebi, ona je slobodna žena. Ja sam svoj Instagram profil ugasila zato što se ja više ne osjećam prijatno šta Saša svaki dan objavljuje. Da li vi znate da na svom Facebook profilu objavljuje 1. april 365 puta dana u godini na račun mene, kako će on svaki dan mene da na neki način, ne znam kako već da se izrazim, zajebala i slično. Šta sam bre ja objavio? Dobro, i ti si odlučila da ugasiš Instagram profil da više njega ne bi gledala, jel? Da više ne mogu, ja više stvarno to ne mogu da trpim i da gledam. Instagram... On svaki dan nešto na tom Facebooku objavljuje i proziva mene i proziva moju porodicu. Zašto? Njemu niko nikad nije prišao da kaže, ej, Saša, tako i tako. Pa jer mi je napao tvoj otac, dete, kad je imalo 2 meseca, je skočio da me bije i smotku pošao na mene kad sam te prijavio? Saša, postoje nadzorne kamere gde si ti njega pratio. Pošto je čovek šećeraš i zašto je da prošeta. I si njega autom pratio i stao ispred čoveka. Prvo mu nisi dao da prođe, da nastavi svoj putem. Autom sam ga pratio. A zatim si ga i napao. Jedva čekam da vidim taj snimak. Znači, tebi niko ne prilazi u celu moju trudnoću. Ti sve vreme nama prilaziš, prozivaš na ulici kad prođemo. Mojoj majci, žena, znači imaš i ti majku, dobacuješ neumetne komentare. I ti imaš majku. Ma šta pričaš, bre, Aleksandra, šta pričaš, bre, brate, nije. Želim više da se udaljim i da se cijela situacija završi. Da možeš dete normalno da viđaš i da mene ostaviš na miru. Ja se samo izvinjavam, moram da prekinem pošto beba počinje da plače. Ajde, Aleksandra, to je prioritet. Ništa. Čuvajte bebu i čuvajte sebe, sve najbolje, sve najbolje. Pa jeste, ti si na mrežama pisao da je voliš. Yes. Dakle, žena slobodna, neće da bude sa tobom. Pa to jeste, Saša, neki pritisak. I problematičan je. U kom trenutku sam je pisao da je volim? Posle... Na mrežama i posle porođaja, da. Da nju volim? Da. Ja nju i da volim, sad ne znam kako to da definišem najiskrenije, ali definitivno je ne gledam očima kojima sam je gledao pre, znači do prošle godine. To je prvo. Drugo, ni jednog jedinog trenutka ja nju nisam terao da ona bude sa mnom. Čak što više je celu zimu jesen izlazila, provodila se. Jednom joj nisam prišao na ulici da je zaustavim i da kažem, e što ideš tamo i tamo s tim i tim,
Što odakle ti ideja da uopšte smeš nekome da priđeš? Dakle, ti treba budeš srećen što je ona ima u sebi snage i da gaji dete i da bude trudna i da bude radosna i da izlazi. Ja ona treba da živi, da budem mlada devojka. Ja sam samo hteo da budem pored nje u smislu da budem pored deteta, da vidim to. Ja to dete skoro tri meseca, ja ga nisam jednom uzeo u ruke. Oni me snimaju to kad je rekla u Žikice Španca kad su došli. Digli su me iz Neradovac da dođem u Vranje. Slažem se da treba da se stane na strane žene. Ali ovog trenutka ja ustajem da idem da vidim dete prvi put. Iako dete zvanično nisam otac deteta. Zvanično, nezvanično, otac je otac. Mani ti zvanično. Ja hoću da budem i zvanično da ja imam pravo da vidim to dete. Ja do sad nisam video to dete jednom da ga uzmem u ruke. Kod braću Bajić sam ih prvi put sreo. Prolazim kolima. Zašto me nisu oni pozvali ako već mene nema? Zašto oni mene nisu pozvali da kažu ej kuče vraže, dođi da vidiš dete? Vidite, Jovan, on samo o sebi priča i na sebe misli i umislio da je Ben Quick. Tačno. Moraš da misliš na to dete. Znači, ja shvati da od kad se rodilo dete, shvati da nisi, ne da nisi bitan ti, nego ni tvoje osjećanje, ništa više nije bitno. Bitno je da majka se osjeća dobro da bi mogla da odneguje bebu. I sve što treba da radi, ako treba da ćutiš, ako treba da se skloniš, ako treba da platiš alimentaciju, znači, apsolutno bez trunke uznemiravanja da to dete, to je tvoje dete, da bi to dete stasalo u zdravlju. Ti lepo odeš u centar za socijalno, dogovoriš se da dete viđeš najčešće, to bude svaki drugi vikend u kontrolisanim uslovima, ona dođe, ostavi bebče, tu budu obično dve žene iz centra za socijalno, ti se vidiš sa svojim sinom, što ti kažeš, držiš ga, sve bude okej, vratiš dete, ideš kući. Ona je tim ljudima iz centra za socijalni rad rekla da ona ne želi da ja priznam dete, to je da mi da da ja priznam dete. Dobro, ovde je sve čisto, Sala, nema nikakvih problema. Sad ćeš ga i videti, evo, Aleksandra je rekla, 1,5 milion ljudi je čulo što bi rekla Grgur, ići ćeš u centra za socijalno, dobit ćeš prava da viđeš dete, to da li će se voditi na tebe, to je opet... Njena stvar, da. Kako njena stvar? Jeste, zato što... Njena stvar. Ona je majka i sva prava ima, mami se. I ovde si nas dove u zabludu u nekom delu. Kako u zabludu, ja nosim očevo prezime. Pa dobro, znaš šta, ako želiš da nametneš prezime, ako ti je to važno... Ne da nametnem, želim da se Loza nastavi, valjda je to... Ima i to smisla. Ako oni imaju u svojoj kući muško dete koje će da im nastavi Lozu. Da li se mi razumemo? Pa dobro, nisi i ti imaš brata i taj brat... Nije oženjen, on je sustavljen. Ali ajde, nema veze ni to, razumem. Potpuno razumem taj poriv i to možeš sudski da završiš. Ne možeš nju da ubediš. Ali možeš sudski da završiš. Mi ovoj ženi pomognemo da ona ode u ponedeljak u tužilaštvo u Pančevo. Eto, obećavam da ćemo i mi, poslanici naše Drine, raspitivati se za taj slučaj Jovana u tužilaštvu. Vi javite ko je dobio slučaj, da. Pa mora se borim. Dragice, dakle, vi ste se do sada borili. Ja nisam ni rekla da ste posustali ili posrnuli. Stvarno, svaka vam čast. Ali ako su rekli ljudi iz naše Drine da će se raspitati, da će vam stati iza leđa... Mi poslanici naše Drine, narodni, imamo da se zauzmemo, da vidimo gde je ta istina. Da tužilaštvo dođe preko policije do istine. Tako je, tako je. Ovo je sevap i greota od Boga. A mnogo je ovako ljudi u Srbiji prevarenih i nemoćnih. A kad je neko nemoćan, onda neće niko ni da ga pogleda. A mi ćemo da vas pogledamo. On je vidio mene meku, Srđan, moj sin, siroma bolesta. On je 12 puta do zabavišta nekad operisa. Na institut majko i dete, tu je 6 puta nije mogo da je kao na kišu, pa ne mogo, nije mogo. Doći ćemo do istine, kako god da je. 8 mjeseci, jedan dan, 9 je ušao kad sam ga rodila. A čerku sam rodila godinu dana pre. On je na vreme rođen, on nije se. Bio inkubator, nerhovo u bolnicu, dva meseca ga ne znam ko malo bio. Nije sisao života imao, sve iskreno govorio, ništa ne znam. Neka me Bog kazni, kad idemo u crku, gdje idemo često. Ako nešto radim, pogrešno, odmah neka me kazni da umrem u tu crku, gdje su oltar, gdje su svi sveci. A sve pravo govori kako treba. Kažem, nastaviš i ti vi vašu borbu, nema razloga da odustanete, ali sad imate i jaka leđa. Ako je Grgur rekao da će da se zauzme, da se raspita i ko je taj čovek, šta radi, čime se bavi, kako je došlo do toga i da dođe do istine, kakva god da je istina, onda verujte da će sada ići samo brže i lakše, neće vam biti ni teže ni sporije. Razumem.
Pošto nam je dosta iscurila emisija, ja sam htjela i vas da pitam, dakle, evo, završili smo, ispričali smo sve o tom čoveku. Računajte na to da to gledaju i on i ljudi koji su trenutno sa njim u kontaktu. Pa vas molim, šta je to na šta oni moraju da obrate pažnju? Šta je to što ste vi procenili da je opasno? I šta je to što vi mislite da je on nepovratno oduzeo u životu vaše sestre? Pa ono na što ljudi treba da obrate pažnju, to je da na svaki mogući način zaštite svoju imovinu. Jer opasan je to manipulator. Smatram da dobro poznaje zakon i da time što dobro poznaje zakon nađe i rešenje kako će to da sprovede u delo. Ima ciljnu grupu koje bira, koje su jako bitne. Uglavnom da bližnji obrate pažnju na svoje roditelje, sestre, ljudi braću, koji su emotivno unakaženi, da kažem, ljudi koji su bolesni, nestabilni. Ali vi ste rekli jednu stvar koja je možda i najopasnija u celoj ovoj emisiji, a to je da je on i posle smrti vaše sestre stupio u kontakt sa vašom majkom. Jeste. Ili se čak pojavio na vratima njene nekadašnje kuće kod njene ćerke. Žena je se pojavila kod... Žena? Čije žena? Koja žena? Pa mi ne znamo koja je ta žena. Povezujemo. Tu je neka, postoji tu i neka, kako je oni zovu ti vračevi, neka majka Stana i neka majka Mila, i moguće je da je neko od tih žena se pojavio kod sestričine sa autom i pitao za sestru gde je. Sestra je tada još uvijek bila živa, bila je u bolnici. Znači, na adres... To je čitav jedan svet, udruženje, jeste, mreža, tako bi rekli, jel? Da. Ali ja i dalje mislim da su to ljudi koji se isključivo bave crnom magijom i koji preko te crne magije za lakoverne ljude koji veruju u to dobijaju to što žele. Ne sumnjam da je to neka sekta, zato što je meni tetka rekla kakav je to profil čoveka. To je jedan uličar. Znači, čovek, kad ga vidite, vidite da je vjerojatno iz nekog sela. Znači, prosto profil je takav neuredan, zapušten, bezobrazan. A sa druge strane ima mozak. I povezan je sa još nekim ljudima koji tvrde da isto ima neke paranormalne moći. Da, tako je. Pa prevarant, klasičan, imao je svoj cilj. Ima svoj cilj. Koristio je taj novac što ste vi slali, zato nije ni uzimala sestra lekove, on je taj novac uzimao sebi. Mislio je prevaru da izvrši, ali eto, bio je taj spor oko imovine, nije uspeo. Da. Kad je sestra umrla, vraća se vašoj majici, koga zove i tako, pokušava opet nešto. Vidite u policiju, raspitajte se da li su pronašli ga, ko je, čisto da znate ko je. Hoću da kažem još ovo i da završim. Moja sestra se vratila bez lične dokumentacije. Ona u momentu kada je bila u bolnici nije imala zdravstvenu knjižicu, nije imala čekovnu karticu, nije imala ličnu kartu. Kad sam ja pitala gde su ti dokumenta, moraš da imaš zdravstvenu, moraš da imaš, stići će ti penzija, moraš da podigneš novac. Ona kaže, pa Laza mi je rekao da su nam ukrali. Pa uzeo Lazanje. Da. I onda smo mi morali, znate, sa bolesnim čovekom je sve to teško. Ja sam njemu slala poruke da vrati dokumentaciju, da vrati njene... Kakav je bio u komunikaciji sa vama? Drzak, prepadnut? Jako bezobrazan, kao i ovaj čovek što se javlja od ove žene. Isto, znači, isto takav nastup, žustar, na prepad, nešto pokušava i tako. Mislim, ja opet kažem, ja ga se ne plašim. Nemam ni razloga da se plašim. I ovoj zemlji postoji zašto. Koliko on ne javlja? Pa meni se ne javlja od posljednjeg tog konflikta kad su oni meni tražili... Koliko je vremena prošlo? Pa prošlo je, što se mene tiče, prošlo jednu godinu dana. Pa dobro. Ali mami se javio pre jedno mjesec dana i kod sestričine su bili, znači... sestričina, tu imate problem. Neposredno... pre smrti sestre. Znači, jedno 10 dana pre nego što je sestra umrla, pojavila se ta žena. Da pita, kad je zet pitao, a ko ste vi, ona nije htjela da kaže. Pa ko traži Vesnu, nije htjela da kaže. Dobro, to sa sestričinama, ne znam, ili imate razloga da brinete? Mislite da će probati iz njih da izmanipulišu ili ste sigurni da su na bezbedno? Pa mislim da više nemaju mogućnost da izmanipulišu, jer to je otvorena stvar. Ona je dete sada i ona ima 28 godina i prosto zna o čemu se tu radi, tako da teško da će moći da
da je pređe. Jedino da je ugrozi ovako nešto. Neće, bit će to sve u redu. Vi idete u policiju, a prošlo je dosta vremena, da li su ga identifikovali? Čim je aktivan i taj profil, ja ne verujem da bi to bilo. Pa javite tek i televiziji pa ćemo dalje vidjeti šta. Jasno, pokušat će, to je verovatno njegov način života. Ja verujem da će on nastaviti da živi tako. On je se u to ušemio. Ali prosto, evo, bar i ova javnost da zna da postoje takvi ljudi i da se pripaze i da sa mojom sestrom je na neki način priča završena. Nje nema, pa nema. Ali... kao što rekoh, ima te dece koji on drži tako u krilu kako drži, ima tako ljudi koji su bolesni, nesrećni, pa traže neki način utehu neku preko tih nekih astro. I tako da treba se paziti. Treba se paziti. Saša, završavamo emisiju. Ajde da definišeš, Aleksandri, šta bih hteo, kada da se dogovorite, gde i kada se vidite i kako ćete dalje od ovoga. Prvo da odu u Centar socijalni rad, da prizna dete. Sa Aleksandrom da ode. Šta je prvo i prvo i zadnje. Prvo i osnovno, da odem da priznam dete. Sa njom? Sa njom, naravno, ne mogu ništa... Da, i to je to. I da uzmeš to dete u ruke, da ne patiš više. Da ne patim više i da konačno uzmem to dete u ruke, da ga konačno zagrlim. Dobro, nemoj o emocijama i da nemoj da proganjaš Aleksandru. A dobro što ne, pa treba da čuje. A proganja Aleksandru, da to ne radi. A ovo je za bebu, nije za... Da, nju nemoj da opterećiš. Ja nju nisam ni pomenuo. Izvinite ako ste slučajno o meni neki pogrešan... Znaš koji je osjećaj? Evo sad ću odmah ti kažem da nemam ja, nisam ti zamerila ništa osim što znam koliko je opterećenje za Aleksandru to što bi ti, da li ti patiš, da li ti, dakle to je opterećenje, jako je nezgodan taj period posle porođaja, znaš, za svaku ženu, osetljive su, treba da se čuvaju. Dakle, ne treba ništa da zna, ni o tebi, ni ti si tu da, ako pričuvaš, da vidiš bebu u kontrolisanim uslovima, da platiš alimentaciju, dakle, zaista jedna podrška bez trunke opterećenja te mlade žene. Kupio sam mečku u visini metar i pol. Isprskao svojim parfemom u onoj velikoj kutiji, pokrio to dve noći, sedelo kod mene, ostavio uveče na njenim vratima u dva preko noći. Kad? Ne znam kad je to bilo, pre nekih dva meseca, tri možda ima, nema pojma. Ona i dan danas kaže da tu mečku nije videla. Bela mečka, nije ni bitno. Na koji god način hoću da priđem njoj, ne zbog nje, ja sam i njoj rekao, ne moramo mi da se ljubimo. Daj zbog tog deteta da probamo da nađemo zajednički jezik. Da probamo da živimo zajedno. Nije to teranje ako kažeš daj molim te da probamo da živimo zajedno. 1001 poruka stoji od kako mi je rekla da je trudna na ovamo, gde je molim za normalan odnos, gde je molim da živimo normalno i da pričamo normalno, ne da spavamo zajedno, ako me razumete. To su detalji malo bitni. Od kako mi je rekla da je trudna na ovamo, ja nisam i nemam emotivnog partnera, niti imam potrebu za... Pa dobro, to ne interesuje nikoga. Da, to je nebitno. Ali hoću... To je nešto što je najosnovnije, da ga zagrlim i da ga poljubim. Pa makar i da nije moj, smatram da sam zaslužio da ga zagrlim. A tvoje. Ako je moj, Bogu hvala i to mi je najveći dobitak. I lep je i njegovanje. Meni ostaje da vam se zahvalim na učešću u ovoj emisiji. Dakle, reći još jednom, dakle, ove emisije su samo zato što su ti problemi koji su nekome možda sitni i ljudski, u stvari najveći problemi u životima i vrlo često padnu u senku krupnih događaja. Čuli smo, prvo, drago mi je da Dragica ima dobru volju udruženja Naša Drina. To mi je od srca drago. Pravda za Dragicu. Za Dragicu, pravda za Dragicu. Situacija u kojoj se našla Mila, tačnije Milina sestra, je nerešiva, ali je za nauk svakome koje gleda ovu emisiju. Vodite računa i ponovo vas upozoravamo na sve to. A evo, uspeli smo i da Saša... i da Saša dogovori da viđe svoje dete. Nije kasno, to je još uvek beba, nema on ta sećanja. Ali evo, na vreme smo. Hvala vam puno na učešću, pre svega Uglješi Grgoru i udruženju Naša Drina. Vi ostanite uz Happy televiziju, u nastavku Telemaster i Svetlana Ceca Stanić. Sutra je muzička subota i dobro je da ovako završavamo ovaj dan.
Jeste, lepa ceca. Komšinica ceca. Da.